sa nama gospodin Nebojša Malić, novinar, kolega novinar i producent Russia Today, Slobodan Stojićević, stručnjak za informacioni rat i Dragan Petrović, naučni savjetnik, profesor, doktor. Hvala najviše. Gospodo, hvala što ste večeras u studiju. Pogledali smo prilog gospodine Maliću. Evo, Lavrov praktično iznosi jednu vrlo prostu za Ukrajince formulu koja se u dosadašnjem toku rata pokazala u suštini kao vrlo tačna. Gospodo, što duže izbegavate mirovne pregovore, što duže odbacujete planove za pregovore, nagodbu i tako dalje, to ćete imati manje teritorije, to će manje od današnje Ukrajine ostati. Međutim, s druge strane, Kijev i oni koji stoje iza njega, kao da ne razume o čemu se radi. Pa, to su ljudi čija vlast zavisi od toga da to ne razumeju. Jer da je Vladimir Zelenski suvereni predsjednik suverene zemlje, on bi pregovarao već 2019. kao što je obećao. On je i pokušao. Pa, pokušao je, pa se onda vidio ko je u toj zemlji suveren kad su u Azovci rekli da će da ga ubiju i onda je promenio politiku, dobio nova naređenja, on je glumac, on recituje scenariju, dobio je novi scenariju. I taj scenariju koji je dobio je doveo do februara 2022. i do evo današnjeg dana, gde je svakim danom sve manje Ukrajine, i to ne u teritorijalnom smislu, mada je to očigledno, nego i u svakom mogućem smislu, fizički, psihički, ekonomski, vojno, kako god okrenete. Mislim, ja sam čak ubeđen da je ovo što je Lavrov rekao neka vrsta posljednjeg poziva sumanutim ljudima da se urazume, jer kako su stvari krenule, Ukrajine više neće biti posle ovoga. Ja ne znam da li Rusija može da dopusti postojanje neke banderističke Ukrajine. Odnosno, rekli su da neće. Rekli su da je to jedan od ciljeva specijalne operacije, znači denacifikacije. O tome nema rasprave. Oni su rekli to mora da se ispuni. Što znači da te banderističke Ukrajine u kojoj je Stepan Bandera heroj i u kojoj se ulice nazivaju po Romanu Šuhaviću i tako dalje, to ne može da postoji. A pošto Zelenski, odnosno Kamarila oko njega, insistira da je jedino to ukrajinski identitet, šta, moram da vam crtam. Gospodine Stojićeviću, nije samo ovo o čemu govori gospodin Malić. Zapad ne odustaje od ambicije da Ukrajine bude što više od ovoga što je bilo do sada, ali da to koliko god da bude Ukrajina, šta god od nje da ostane, da uđe u NATO pakt, to jest u zapadne strukture, a to je u suštini ključni razlog zbog čega je rat i izbio. Da, ja ne mislim da će posle ovog rata NATO postojati, tako da to i jeste, ja mislim da su tu karte na stolu, sve je tu čisto, ovi misle da će bar nešto ući u NATO pakt, pa će to moći da naoružavaju i da to bude klica nekada ostane posle rata, jel, primirja, a ja mislim da su Rusi napokon, hvala Bogu, shvatili da jednostavno tu više nema razgovora. Znači, ta denacifikacija, ja mislim da se to ne odnosi samo na Ukrajinu. I to, ja mislim da nije ni rečeno, otvoreno, upravo zato što se ta denacifikacija odnosi i na Pribaltiku, na Litvaniju, Letoniju, Estoniju. Da, možda je tu čak, kako kažem, umesno pitanje, a da li je moguće denacifikacija Ukrajine bez denacifikacije dobrog dela zapadne Evrope, pa i samog NATO pakta. I Kanade. Upravo to. Znači, ja mislim da je ovo jedan ono što bi se reklo krajnji sukob, kada više tu nije reč o nekoj teritoriji ili o trećem frontu ili o Gruziji. To je totalni sukob, samo njega vidimo vojno, kinetički rat, što bi se reklo, jel, u Ukrajini i u Gazi momentalno, ali on se odvija na svim i zato ga Rusi zovu hibridni, zato što je on i finansijski, i ideološki, i religiozni, i kinetički, između ostalog, i informacioni, i to. Znači, to su, samo ovaj deo koji ja pratim, na primjer, sa Ukrajinom, što se tiče informacionog dela, pa to je zahvatilo dobar deo i oni imaju dobrovoljce, Ukrajince u trećoj generaciji koji žive u Kanadi, koji se prijave, momci, devojke, na primjer, 2 sata dnevno da troluju. Čak ne znaju ukrajinski uopšte. Oni žasli su kao potomci
Tako da, ne, ja mislim da će da Rusiji neće to... Jedini način da stane sve to, to je da u Americi utorak bude neka promjena i da krene nešto. Ili, sa druge strane, da oni su uspjeli ono što je bilo nazrelo, a to je da se stvori jedan pakt, a to je znači sad već tu ne samo Severna Koreja, već i Kina, Iran. Evo ja danas čitam da, ne Severnokorejci, sad se već govori o tome da će iranski vojnici, sirijski vojnici, sirijska armija da će poslati, jer Rusi su pomogli puno toga po svetu. Tako da ne verujem ja da uopšte ima razgovora o nekoj Ukrajini koja će ostati. Ako nešto ostane, to može jedino da bude kao neka gubernija. Mada ja ne znam kako bi se to pravno formulisalo, to bi onda trebalo da bude nešto kao protektorat Istočna Nemačka i Zapadna Nemačka tokom hladnog rata, gdje bi se kontrolisalo ko će biti političari, koje partije će moći da se registruju i tako dalje. Rusi nisu uopšte taj tip političara kao Amerikanci da 30-40 godina kontrolišu dolaske političara na čelo partije, da oni kontrolišu 5-6 partija, što je bilo u Zapadnoj Nemačkoj 7 partija, pa da sad Amerikanci su to radili ceo hladni rat, oni su i po celoj zapadnoj Evropi kontrolisali koja će biti podmladak, pa su gurali one koji su prozapadno, pa su pravili stakleni plafon za ove koji su nacionalni i tako dalje. Rusi tako ne rade, oni nemaju ni kadrove, nemaju ni znanja, nemaju ni tehnike, ni... Jednostavnije je jednostavno doći do granice Poljske i ovamo Mađarske i napraviti, uključiti to sve u Rusiju i napraviti neke... Sve nemačke ključne listove koji i danas postoje ili su osnovali Amerikanci ili je to urađeno pod njihovom dirigentskom palicom. Najbolje dirigentskom pročitati, prodati novine ali Udo Ufkote i tamo... Pogledajmo, Dmitrij Medvedev je realno drugi čovjek u ruskoj piramidi vlasti, na čelu je vladajuće partije Jedinstvena Rusija, zamenik je Putina, na čelu vojne komisije i na čelu njihovog nacionalnog saveta bezbednosti, a on, evo, čućemo šta govori o Zelenskom, kome je istekao rok trajanja i inače kaže da je cela grupa koja vlada u Kijevu nelegitimna. Da, действительно, во главе этого государства, его остатков, скажем так, стоит нелегитимное лицо, которое представляет группу людей, захвативших власть в стране, игнорирующих, кстати сказать, и свой парламент, и которая действует в своих интересах. Каковы эти интересы? Они очень простые. Во-первых, просто удержаться у власти, поскольку любая новая власть, любой новый Майдан, скорее всего, начнет с того, что будет казнить тех, кто до этого сидел на улице Банковой и управлял страной. То есть, более того, просто скажет, ну, вот все, что было подписано вот этим самым персонажем, который ходит в грязной футболке зеленого цвета, это все незаконно. Он утратил легитимность, его законы недействительны, мы их исполнять не будем. Все, что расходовалось, было израсходовано вопреки воле народа, огромное количество денег было похищено, поэтому мы будем их судить, ну а мы установим более справедливую власть. Неважно, кто это будет. А я вот что спольнополитический эксперт Георг Мирзаян, он профессор одного Московского державного университета, каже о Зеленском, Западу, кој го поддржава и могуќности ликвидација садашњег човека којег Запад држи као првог у Кијеву, а заправо нема више никакав мандат ни легитимитет. Опасно Зеленского сейчас сделать крайним, потому что Запад попал в информационную ловушку свою же самую. Два года Запад накачивал образ Украины, великой, героической, борющейся через Россию, через образ Зеленского. Зеленский позиционировался во всех западных СМИ как украинский герой, борцун за добро и справедливость. Детей ему протягивали крестить и так далее. Да, сейчас в Конгрессе муж детей не протягивает, но тем не менее образ сохраняется. Если вы сейчас сделаете Зеленского крайним за все, если вы сейчас под этим соусом Зеленского пинком спихнете, падающего подтолкни по этому принципу, то в этой ситуации обрушится вообще вся информационная конструкция вокруг Украины. И западный избиратель
что он поймет? Он поймет, что ему врали. Он поймет, что вот этот великий герой... Проще просто убить его, и все, и, не, и нет проблем. И вписать на Россию. И нет проблем. Это, на самом деле, идеальный вариант был, потому что Зеленский действительно напрягает западных партнеров очень сильно. Его проще убить. Сказать, прилетела русская ракета, давайте мы похороним нашего героя, слезы, сопли, куча украинских флагов. Но сегодня в это уже никто не поверит. Но есть проблема. Убивать Зеленского очень опасно, потому что я думаю, что Зеленский не настолько скуренный наркоман, и он прекрасно понимает такой сценарий. У него папочки заготовлены на случай, если его убьют. Иначе бы его давно убили. Господин Петровичу, Запад упорно держит Зеленского. Nešto drži verovatno u nekom stanju do kojeg mu je stalo držeći Zelenskog. Međutim, tu je klatno išlo verovatno u ove dve, bezmalo tri sad već godine, išlo je i u jednu i u drugu i ko zna koju još nevidljivu stranu. Donedavni šef ukrajinske diplomatije Dmitri ili Dmitro Kuleba je otkrio, on je doduše u prvom naletu nije otkrio komu je to rekao, ali posle se saznalo da mu je to rekla Kamala Harris, znači po zadatku Vašingtona, da one početkom ruske operacije beže iz Kijeva, to jest on se zatekao van Kijeva, van Ukrajine, da se ne vraća. On je rekao, ne, ja se vraćam, to je moja zemlja, a onda su mu oni posavetovali, ako je tako, ako ostajete tamo, onda Zelenski da napravi video testament, video zaveštanje. I evo ga, to traje do danas. Da li je moguće da recimo Zelenskog likvidiraju Amerikanci ili Britanci ili zajedno, ili možda vojni vrh ako se okrenu topovi i puške protiv vlasti u Kijevu, što nije u krajnjem slučaju nemoguće, bivalo je u istoriji, ili ekstremni nacionalisti koji su protiv svakog dogovora, svake nagodbe? Pa, teško je reći, to su sad hipotetičke pretpostavke. Zelenski je bitan jer u ratnim uslovima predstavlja neki kontinuitet sa bilo kakvim izborima. I to je njegova najveća moć. Što se tiče isteka mandata, oni su, koliko znam, u Vrhovnoj radi određeni pravosudni organi su dali tumačenje da je njemu i parlamentu, dakle i parlamentu apsolutno, istekla funkcija, ali da ona u postojećim okolnostima traje, jeli, pošto su okolnosti varene. Tako da mislim da Zapad, ovo što smo mogli da čujemo iz priloga, je napravio određenu mit o njemu, određenu harizmu, i sad bi bilo vrlo kontraproduktivno, znate, bili bi veliki gubici, onda bi se postavile stvari, ko će njega promeniti. On drži neki kontinuitet sa izbornim sistemom jer je izabran. A sada, ako bi neko došao drugi, u novonastalim okolnostima, ko će ga birati? Vrhovna rada koja je takođe istakao mandat. Tako dakle, nemojmo zaboraviti da je Zelenski izabran u maju 2019. a Vrhovna rada početkom jula, ako se ne varam. Znači, isto je prošlo 5 godina. Krajem avgusta. Krajem avgusta. Ne menja ništa. Sada je novembar, dakle, prošlo je više od 5 godina. Prema tome, oni neće dirati Zelenskog. To je moje mišljenje. Apsolutno zato što im odgovara. Odgovara da ima neki kakav takav legitimitet i da se on kreće u njihovom nekom krugu interesa. E sad, da je on jogunast i da vuče stvari taktički, to da. Problem bi mogao nastati ako bi on odbio da prihvati bilo kakav kompromis. Ali da se razumemo, moja procena je, možda grešim, da smo mi daleko od bilo kakvog kompromisa. U postojećim okolnostima govori oružje. Tačno je da ćemo 5. novembra imati jednu malu zaravan, naročito ako pobedi Trump, ali mislim da postoji ogromna razlika između nekih interesa Rusije i onog što je čak i Trump spreman da da. I da se to mora premostiti oružjem. To je prosto tako i mislim da smo daleko od nekog mira. Naravno, postoji opasnost za rusku stranu, vrlo realna, a to je postoje određeni, pre svega, ekonomski krugovi,
tajkuna i biznismena u Rusiji koji su spremni za razliku od vojnog i političkog vrha na kompromise. I to je potencijalna opasnost koja nije prevelika, jer ovi drugi krugovi u Rusiji nisu spremni na trule kompromise. Tako da, koliko god treba očekivati od Trumpa ili od bilo kakve ponude za pregovore Amerike, treba izraziti zebnju. Jer vidite, sa ovakvom situacijom, govorim teritorijalno, ne govorim o odnosima snaga, Rusija može da bude zadovoljna samo u slučaju ako je sa druge strane ponuđeno da će garancije, da će Kijev, ostatak Ukrajine da bude van NATO-a i van nuklearnog oružja. Ako uopšte može da ima zadovoljavajući kvalitet takvih garancija. Mislim da Rusiji u ovom trenutku veoma dobro ide na frontu i mislim da će do nove godine ona prvi put u ovoj kalendarskoj godini doći posle Avdevke i nekih manjih uspeha, ugleda se Lidovo da ne nabrajamo, doći do materijalnih uspeha koji su vrlo, vrlo evidentni. O ovima govori ova karta koja prikazuje realnu kratkoročnu projekciju situacije nakon pada Kurahua. Vidite koliko teritorije, koliko se pomera situacija i faktički se guta Mirnograd i Pokrovsk. Da ne govorimo o Toretskoj časovom jaru. Dakle, ne verujem u kraj rata. Postoji mogućnost početka mirovnih pregovora i za kraj ću reći da od trenutka kad su FLN i vlada Francuske stupili u Evijanu u polutajne pregovore do samog primirja u Evijanu, prošlo je 2 godine. Da. Tako da, i ako krenu pregovori, ne treba očekivati da će to biti evo ga sad. Da. To nije ni moguće, da. Dok se nešto krupno ne promeni, da. Pre svega na zapadu. Pogledajmo prilog u kome bivši zamenik načelnika generalštaba, ukrajinskog generalštaba, general Dmitrij Marčenko, govori, a on je sad u rezervi, znači nije više na funkciji, a samo sa takve pozicije kad više nisu na funkciji i govore ovakve stvari, on dovodi u pitanje uopšte smislenost ukrajinske invazije na Kursku oblast i slanja tamo najelitnijih brigada koje izginuše, to je već prebacilo što poginuli, što ranjenih 27.000. Pogledajmo. Ну, мені там стало вирішувати на вагах там теряти, ну, втрачати свої території або зайти на Курщину і там просто сидіти, то я б, звісно, я перекинув би ті, ну, ви ж розумієте, що на Курщині у нас є самі підготовлені бригади, самі сильні, самі крутіші, можна сказати. Поповнення у них іде швидше, ніж іде поповнення на Куп'янському або інших напрямках. Ну, я скажу вам відверто, я не розумію, що це відбувається і для чого це відбувається. Як, ну, можливо, є якийсь секретний задум. Побачимо. Нам точки розставить тільки час. Але я скажу, що для того, щоб тримати на Курщині таку кількість військових, ну, треба неабиякий ресурс. І треба розуміти, що робити далі. Ну, я зараз не розумію, що робити далі. Ну, зайшли, так, закріпилися, так. Ну, якщо ви думаєте, що Путін буде розмінюватися Курщиною на якусь територію нашу, ну, цього не відбудеться. Ну, це територія Росії. І я, скажу чесно, я не розумію його поведінки. Ну, якби він не розумів, що на Курщині відбудеться так, як йому потрібно, то він би ще скинув туди всі резерви. Він би, ну, пішов би на якісь дуже жорсткі кроки і методи. Але, ну, ви бачите, як воно відбувається. Тихенько, спокійно. Тому побачимо. Я думаю, що з часом ми побачимо, що це була за ідея і для чого. Познатий український неонацист Дмитро Корчинський, який є і важливий шраф у цьому механізму української присильної мобілізації за слання людей на фронт, у рад, on vrlo cinično gleda na sve to i evo sad je došao do toga da kaže pa bolje da idu tamo nego da se drogiraju. Šta se drže za ovaj svoj jadni zemaljski život? Ako me pamćenje ne vara, Fromm je govorio da je narod bespomoćni beli crv.
Ovi su u Ukrajini uz aplauze sa Zapada koji to proglašavaju za demokratsko društvo, u svakom slučaju mnogo demokratskije nego Putinov autoritarni takozvani režim i tako dalje. Oni su pretvorili taj svoj narod u jednog velikog, ogromnog, bespomoćnog crva koji, i to je jedno represivno društvo, polufašističko ili ne znam nija. Pa ne znam čak i polu, mislim. Ili nacističko, neonacističko u punom formatu. Ali evo, recimo njihov kijevski centar sociološki, istraživački, Razumkova, čak i u tim sadašnjim, takvim uslovima, objavili su poslednju anketu koja kaže da je 66% anketiranih, hajde ne kažemo Ukrajine, za pregovore za završavanje rata. Zelenski je došao na toj paroli, završiti rat, napraviti mir u Donbasu i tako dalje. Došao na vlast i sve se to izigralo i evo ga sad idu ovim smerom koji, evo, imali smo priliku i da slušamo drastične stvari. Pa, ako ovaj čovjek govori u ime ukrajinske nacionalne ideje, koja mene podsjeća na neki verski fanatizam koji smo mogli da čujemo od, ne znam, recimo, ostrašćenih džihadista, u varijanti život je besmislen, treba umreti za našu ideju, a onda tu nema priče ni o kakvoj demokratiji. A mislim, čak ni nacisti nisu slali svoju zemlju, svoje sugrađane u sigurnu smrt, smrti radi, nego su verovali u neku ideju. Tek kad smo vidjeli, tek u onoj završnoj fazi u bunkeru smo vidjeli samoubistva, jeli, visokih nacističkih činovnika, Gebelsa i njegove porodice i tamo ostale, jeli, Hitlerove kamarile, kad su shvatili da je rat izgubljen i da nema više dalje, pa su htjeli da izbjegnu smrću, da izbjegnu zemaljsku kaznu. A ovaj čovjek kaže, život je besmislen ako ne ginemo protiv Rusa. To je taj kancer koji Rusi nemaju izbora nego da, protiv njega da se bore. Jer oni ne mogu da dozvole postojanje takvog jednog ne naroda, nego takve neke mase na samoj svojoj granici. A kamoli negde bliže. I sad, ja sam neki dan napravio paralelu u jednoj drugoj emisiji. Pitali su me o paralelama sa 90-ima i kod nas. To je neki ključ koji ja objašnjavam malo događaje. Sam rekao, znate, Ukrajinci su počeli ovu priču pre 10 godina sa Majdanom kao neka varijanta Hrvata. U onom Holbrukovskom smislu, kad ih je on nazvao, odnosno Holbrukov kolega, džukalama sa džubrišta koje su Amerikanci uzeli da budu kontra Srbima na Balkanu, pa kad završe posao da ih odbace, jeli? I oni su tako počeli, jeli, da budu antiruske džukele, a onda su u nekom momentu tokom ove specijalne vojne operacije, kad su videli da u stvari đavo odneo šalu, počeli da se prestrojavaju u neku vrstu tadašnjih bosanskih muslimana posle 93. Bošnjaka i sad Zelenski glumi Aliju Izetbegovića i kumi i moli po svetu da je on, ne znam, duša sveta i da mu treba, da sve treba da dođe i da ratuje za njega. Pazite, to uopšte nije jednostavno prestrojavanje, to su da je potpuno različite uloge. Pomoćnika dželata do nevine žrtve. Ne može baš tako lako da se promeni scenarij u hodu. I ne mislim da im to uspeva. Pa da, ali sa Zapada još uvek blagonaklono gledaju na tvrdnji iz Kijeva da Ukrajinci ovim ratom brane Evropu od ruskih varvara. Pa oni to govore zato što su oni sami sebe zarobili, jeli, u tu priču. I osjećaju da nemaju, pogotovo ovo sad rukovodstvo, znači ovo sadašnje rukovodstvo, ne znam, pogotovo nemačko, donekle englesko, američko, sigurno, oni su zarobljenici sobstvene priče. Oni ne mogu sad da kažu sutra, e, pa znate ovo što smo vam govorili sve ove godine, to baš i nije sasvim tačno. Koliko god da su fleksibilni sa činjenicama, oni ne mogu sami sebe da skaču tako u usta. Zato je, recimo, teoretski isto stvara neka šansa, a ukoliko dođe do promene vlasti, da nova vlast kaže, e, dobro, sad ćemo malo drugačije da te... Ne znam da li je i to moguće sa ovakvim medijima kakvi su. Ali ću da kažem da su to ljudi koji su zarobili sebe u taj narativ i sad ni oni ne mogu da se prebace iz priče da je Zelenski njihova džukela sa džubrišta u priču da je Zelenski novi Izetbegović i da su Ukrajinci novi Bošnjaci. To njima nije izvodljivo. Mislim, ja sam dugo živio na Zapadu i razumem da tamo narativ mnogo važniji od realnosti. Ali sad, recimo, imate ljude poput Jeffa Bezosa, koji je vlasnik Washington Posta, koji je bukvalno rekao svojim novinarima, koji su htjeli da podrže Kamalu Harris, oprostite, ali protiv realnosti se ne može. To je šok bomba za američku javnost.
Tako da možda će i kod njih nešto da se menja, ali hoću da kažem, dok ne dođe do političke promene, ne može da dođe promene narativ. Gospodine Stićeviću, sa zapada se i dalje, znači i mainstream mediji i elite i dalje gledaju, što ja kažem, blagonaklono kako Ukrajinci i dalje Rusiju nazivaju Mordorom, Ruse orkama i tako dalje. I sad tim, u vezi sa tim, po vašim saznanjima ovi centri CIPSO ukrajinski za vođenje psihološkog rata, psiholoških operacija, je li to se radi pod direktnim nadzorom i sa instrukcijama zapadnih eksperata za te stvari ili ipak Ukrajinci igraju u tome neku svoju autonomnu značajniju ulogu? Ne, oni ne igraju nikakvu ulogu. Cela stvar je loša. Izvinjam se, gospodine, oni neprekidno, ako se gleda sa te strane ili ta strana onoga što oni produkuju, oni neprekidno pobeđuju. Rusija neprekidno gubi. A sad nude mirovne pregovore i da spasavaju teritorije. Treba razlikovati ovo što je informacijono-psihološka borba i ono što je pokušaj političkog manevra. To su dve razne stvari. Ovo što pokušavaju političari da nekako isciganče još neki dinar, da neki tenk ili nešto, to što radi Zelenski po Evropi, po svetu, to je jedna stvar i to je neki njegov pokušaj da obezbedi tu svoje mesto pod suncem, da još neko vreme bude predsjednik, da se to sve ne završi nekim, eto tako, atentatom ili slučajnom smrću itd. A ovo što rade Centri za informacijono-psihološke operacije, to je direktno podređeno ukrajinskoj vojsci i oni su direktno podređeni 77. brigadi koja je jugozapadno od Londona. I oni pravi narative. Evo, ja sam baš danas čitao ovo što je gospodin rekao. Sad već američki neki think tank centri rade na narativima koji će biti, znači ima rad šta sa Rusijom, koji narativ protiv Rusije posle završetka rata. Znači, da li znači oni sad think tank centri rade na tome, predlažu varijante određene, sad vidjet ćemo šta će da bude utorak, pa vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom, tamo se već priprema jedna švedski sto određenih narativa. Jedan je da je Rusija relevantan partner koji je pobedio u sukobu na svojoj geografskoj tački, jel da je regionalni. Drugi je da je Rusija privezak Kine i da će oni razgovarati s Kinom o Rusiji. Treći je da Rusija nije niko i ništa, da je to tigar od papira koji je jak samo dok je Putin živ. Kao nema naslednika. I tako dalje, tako dalje. Tu sad postoji podebel jedan. I ono što je važno, to je znači da taj deo koji se tiče ukrajinskih centara za psihološke operacije, on je povezan sa zapadnim medijima za koji također rade PR agencije. I to je jedan blok. Naravno, u okviru toga političari, ne znam, sirski, zelenski, mogu ići praviti nešto. Ovaj će ponešto, evo, bio je sad nedavno, pa je nešto i Kevteo protiv Amerike malo da isprovocira, pa onda, ne znam, on pokušava neku svoju igru da vodi malo kod Trumpa, malo kod ove Kamale, tako dalje, kod nekih raznih političara. Ali to, ja mislim, da ne utiče na jedan generalni... Sem toga, pošteno govoreći, i mislim da je to u Rusiji prevladalo, to je dobro, to je za nas jako dobro i uopšte za ceo svet, to je da su Rusiju kapirali da šta nas brige što oni pričaju. Znači, oni će svakako praviti neke lažne narative, oni će gde god mogu svađati dva oka u glavi, s njima nema razgovora, oni će potpisivati sve što mogu, samo da udahnu još jedan dah slobode i da naprave još jednu emisiju svojih dolara i tako dalje. I to mislim da je važno. Znači, mi suviše smo navikli da ulazimo u njihove neku priču, u njihov neki narativ. Pa sad razgovaramo šta se dešava, ne znam, na pravim relizu, pa da li je ovo rečeno, da li je ono rečeno. Nema veze šta je rečeno. To sve treba počistiti. Najbolje ako oni sami zarate od utorka tamo u sredu, to bi bilo. Ako ne, onda ratovat će se. Znači, uglavnom, Ukrajina i svi ovi ljudi kao ovaj čovek, oni ne bi smeli da prežive ovaj rat i ovo sve. Znači, to mora da se očisti, jer prošli put kad je bilo, videli smo da je u Kanadi su se ušančili, evo, 80 godina, njihovi unuci sad rade za ovu stvar. Tako je. U protivljenju ili pružanju otpora prisilnoj mobilizaciji, u traženju istine o ratu, o dezerterima, o takozvanim nestalima, od kojih je dobar deo u suštini poginuo,
pa se vode kao nestali da ne bi država plaćala odštetu njihovim porodicama. Glavnu ulogu igraju žene, zato što ih ne mogu još uvek mobilisati u punom formatu. Neke mobilišu, neke se dobro prijavljaju, ali žene igraju važnu ulogu. Pogledajmo kako žene traže istinu o svojim tobože nestalim. Možda i stvarno nestalim. Хлопці, ті, що воюють, ті, хто тримає зброю в руках, ті, що напередку. Прошу, дивіться, ви воюєте тут, а тут воюють проти вас. Навіть воєнні повиходили проти нас жінок, які вийшли до Верховної Ради відстоювати права наших героїв. Стоять мінти. Стоять воєнні. Вони проти нас жінок виставила, наша влада проти нас жінок виставили, дивіться, в бронежилетах і з автоматами стоять, дивіться, дивіться. З одними автоматами нас послали? З автоматами. Артилерія гатить, дрони, а ми... Прошу максимального репосту. За кого наші хлопці воюють напередку, за кого гибнуть, за кого в полоні сидять. Ой, люди, люди, схаменіться, дивіться, що робиться. Kako se stvari razvijaju, pojavljuju se u Kijevu razne ideje. Jedna od njih je, postavljaju se pitanje zašto ovu mobilizaciju prisilnu rade specijalni regrutacioni ili centri koji sad već imaju skoro 150.000 ljudi se time u Ukrajini bavi. Zašto to ne radi policija? A neki sad već došli na ideju da možda deo policije pošalju na front. Pogledajmo. Чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські. Вони ж люди навчені. І здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів. Ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це діє в місті, але це не діє в полі, не діє в лісі. Господине Петровичу, Ростислав Іщенко є чак ізручено, даби українці могли да мобілішу 200.000 поліцаєця. I da bi im to bio, jer oni su ipak u nekoj vrsti vojne, poluvojne službe, najlakše bi se adaptirali i otišli na front. On prognozira također da bi možda najveći problem, kad se stvari dodatno pogoršaju, vlasti Zelenskog mogli da naprave žene, ako se masovnije pobune, pogotovo u Kijevu, a inače da stvari idu po njih vrlo nepovoljno, na možda dobar način, drastičan način, svedoči ono što se dogodilo pre tri dana na jednom delu fronta, gde je na neki položaj komandir voda doveo pet svojih vojnika i rekao da tu stojite do posljednjega, nemoj slučajno da napušta, inače ću vas sve pobiti. Oni se dogovorili, okrenuli se prema njemu i ubili njega. Znači, te stvari mogu da postanu sve masovnije. Pa da, postoje momenti sinergije i ovde postoji jedan pritisak da se stvori ta medijska slika i to je njihovo najjače oružje. Oni dosta, ovo je, će se izučavati u istoriji i načinu ratovanja, jer oni podređuju više informativnim porukama koje šalju zapadu. Poput Potemkinovih sela, oni održavaju iluziju da nešto može da se uradi na frontu. Međutim, ovo što ste naveli, mogu da budu kao neki potporni stubovi koji moraju da postoje. I ako se oni osobe, može da se skruši konstrukcija. Naime, ti policajci bi verovatno bili korisni na frontu, mada oni ne mogu da se mere sa borcima, ali bi imali neku vrednost, verovatno veću od nekih ljudi koje pokupe na ulici. Ali šta se sad dešava? Povećava se nezadovoljstvo, imate i ruskojezično stanovništvo i nepodobno stanovništvo i stanovništvo koje ne vidi svrhu u ovakvoj borbi. I vi kad to pošaljete, vi ćete osobiti snage u pozadini i onda se povećava
mogućnost da nezadovoljstvo građana, nezadovoljstvo rezervista, njihovih porodica, političkih neistomišljenika, političkih rivala koji su geopolitički istomišljenici, ali nisu zadovoljni načinom ili žele da preuzmu deo vlasti. I sve to, dakle, ima dve, tri strane. Dakle, ne možete, i Rusija ima u Rusiji, mislim, 370.000 žandarma za obezbeđenje zatvora, više od polovine je višak. Međutim, naravno, Rusija kao velika sila nema razloga njih da šalje, jer postoji profesionalna vojska. Dakle, kako se situacija bude dalje razvijala, sve će Kijev biti u većim alternativama šta da radi. I mislim da je Rusija najzad, uz velike probleme koje su činile dve komponente, prva je da Zapad ogromno pomaže Ukrajinu i drugo da Rusija odbija da proglasi ratno stanje i, što je verovatno dobro u ovoj fazi, poseže za rezervistima, da je došla do formule da postiže opipljive rezultate na frontu i zaista se čini da do nove godine ili čak do raspusnice mogu da padnu 4-5 važnih centara i da se najozbiljnije u ovoj kalendarskoj godini, možda od 2022. pomera front ka zapadu u korist Rusije. Jedan od ruskih izveštača sa frontova, Pavel Kukuškin, koji je posetio juče Kursku oblast i mogao da pogleda kako tamo situacija stoji, prenosi da je u poslednjih nekoliko dana na frontu mnogo manje ukrajinskih dronova nego što ih je bilo prethodnih meseci i podseća da su Ukrajinci u početnoj fazi specijalne operacije čak imali u jednom dosta dugom periodu nadmoć u dronovima. Sad se stvari preokreću. Ukrajinskim dronovima, to jest jednom njihovom skrivenom tajnom ili možda čak javnom tajnom na neki način, bavi se i Igor Kimakovski, koji je vojni savjetnik predsjednika Donjecke Narodne republike Denisa Pušiljina. Evo šta on kaže. Дрони, які Україна запускає, це не українські, або западні дрони з маркировкою України? Із западних комплектуючих, але там стоїть маркировка України, і не просто маркировка України стоїть, а стоїть ще маркировка конкретного производителя, тому що у них кустарне производство, для того, щоб определять качество дронів. Тобто там прямо вплоть до, прописано до кода чоловіка, не конкретно чоловіка, а до кода чоловіка. І вони... Тобто упаковщиця така, условно, як раніше було. Вплоть до цього. Знаете почему? Потому что они определяют, во-первых, качество сборки. Второе, нет ли диверсии среди тех, кто эти дроны собирает, чтобы выявлять. Ну, например, ну, условно говоря, я собираю, да, и у меня все дроны падают, не долетают. То есть, значит, что я делаю? Я какой-то дефект специально вношу. Вот они против этого дефекта выработали вот такую систему. Серьезная ставка у них именно на дроны. Именно на дроны, да. И, но я хотел бы вот дополнить Андрея Францевича. На самом деле, в рамках контртеррористической деятельности такая работа проводится во всех субъектах Российской Федерации. Сегодня даже на Дальнем Востоке статья противодействия дронам внесена уже. То есть готовятся, и на это работают все наши институты. Я знаю, вот в ДВФУ, Политехнический институт, работает на тематику противодействия дронам уже в Тихоокеанском регионе. И на самом деле кулибины, наши кулибины из Донбасса предложили схему. Схема простая. Вот Андрей правильно говорит, что самый лучший способ – это кинетическое уничтожение. Mm-hmm. А как его споймать? Просто ставить эхолоты. То есть расставить дешевые эхолоты, как, в принципе, сделали украинцы против наших дронов. Они на все вышки сотовой связи поставили в устройство, которое ловит акустический сигнал в определенных шумовых частотах. И потом сразу, ну, если, ну, условно говоря, две вышки такие есть, уже определяется координата. И таким образом они достаточно эффективно работают малыми мобильными группами. Господин Маличу, в Другом Светском рату od početka 42. do 42. 43. 44. Sovjetski savez je svake godine izbacivao, ajde kažemo, danas bi rekli na tržište, ali zapravo ubacivao u borbu novu usavršenu verziju tenka. A ovaj rat će verovatno ukrajinski biti ostati upamćen kao rat dronova pored ostaloga i tu se sad pojavljuje jedna nova tendencija. Rusi su počeli da prave novu, efikasniju zaštitu za tenkove i tenkovi sad već učestvuju aktivno u borbama. Ono, u prvoj dve godine nije tako bilo. Tenkovi su bili negde u pozadini, ponašali se kao artiljerija.
Sad su neke stvari preokreću. Kako to vama izgleda upravo sa te strane? Evo danas, prošle noći i jutros je bio veliki napad ruskih dronova na vojne i neke infrastrukturne ciljeve u Kijevu. Leteli su, kažu da oni Geranium, mi rekli Geranj, kako kažu Rusi 2, da su sad mnogo brži nego što su bili donedavno i da Ukrajina izgleda ili nemaju više čime da ih tuku uopšte. Kažu, leteli su na ciljeve gotovo neometano. Šta se tu događa? Pa mislim da smo već negde u 44. što se tiče faze bojevih dejstava. Ja sam početkom sukoba očekivao da se pojave antidronovski dronovi kao lovci, je li? Pošto... Da, već pojavljuju se. Pa, ali Rusi su odlučili da idu prvo na ove uređaje za ometanje, pa su napravili dronove koji su vođeni žicom, optičkim kablom, ali da ne mogu da se ometaju, pa su napravili specijalne oklope, te KV-0 štilje, kako već zovu. Znači, pravi se na terenu improvizacija onoga što funkcioniše, onda ide u industrijsku proizvodnju. A Ukrajinci imaju dodatni problem. Njihova PVO je maltene u potpunosti, neću kažem skroz uništena, ali skoro u velikoj meri eliminisana. I sad prvo što Rusi bacaju one fabovke na njih svakodnevno u ogromnim količinama, drugo što su počeli da strateški bombarduju Odesu. I svi brodovi koji dovlače sa zapada municiju, oružje, opremu, te brodove potapaju. Baš u pristaništu, kad krenu da ih istovaruju, nešto udari, raketa, bomba, dron, i tako da sad tu presecaju. A treći problem koji je upravo nastao, koji neće da se odrazi, treba će mi još jedno mesec dana da dođe do izražaja, a to je da su Kinezi sada uveli Amerikancima embargo, brojnim američkim firmama koje su proizvodile dronove i prodavali ih Tajvancima, a pošto je to kineska teritorija, je li međunarodno priznata, a kao zašto vi naoružavate njih, sankcije. Tako su zabranili izvoz kineskih komponenti, a Amerikanci ne proizvode te komponente, nego ih uvoze iz Kine. Tako su u stvari sada Amerikanci postali žrtve sopstvenih sankcija, je li, i sopstvene politike, a oni onda te dronove i te komponente šalju u Ukrajinu. Tako da će sad Ukrajinci imati problem. I ako i funkcioniše uopšte kanal snabdevanja, nemaju više šta da dobiju, jer su Kinezi sankcionisali te komponente. Tako da će tek sada imaju probleme sa dronovima. A kakva je situacija u njihovoj avijaciji? PVO dovoljno govori da je Sirski počeo da prekomanduje te ljude u pešadiju. Znači, bukvalno smo u 44. kada Wehrmacht sad ima Luftwaffe bataljone pešadije, jer ti ljudi nemaju više aviona kojima bi mogla da se bave. Opet kažem, istorijske analogije su neprecizna stvar, ali ovo je otprilike nešto najbliže toj situaciji. Samo čekamo da počnu da regrutuju Foxsturmovce i da šalju decu i starce i invalide na tenkove. Invalida već ima i mnogo staraca. Prosek godina ljudi koji ratuju s ukrajinske strane praktično prebacuje 45. To je jako mnogo za normalno vođenje rata. No, pogledajmo pregled situacije na frontovima. Američka novinska agencija Bloomberg objavila da su ruske snage od 6. avgusta do danas preuzele kontrolu nad 1146 kvadratnih kilometara. I to je za nekih 25%, kako su izračunali, više nego u svim prethodnim mesecima, prethodnih 7 meseci tokom ove godine i znatno više nego recimo u celoj prošloj godini. Aj, pre nego što počnemo se bavimo konkretno stanjem na pojedinim delovima fronta, da ocenite možda to ubrzanje, čega je ono plod i kako će hoće li Rusi uspeti taj tempo napredovanja da zadrže u narednim mesecima? Vidite, ako govorimo o teritoriji Ukrajine, to stoji na oko 18%. Dakle, teritorije one Ukrajine od preko 600.000 kvadratnih kilometara. Ako govorimo o kvadratnim kilometrima koje je uzela ruska strana, ona je uzela nekoliko hiljada u ovoj kalendarskoj godini. Tako da to nije tačan podatak. Izvinjavam se, nije. Dakle, tačno je da je od avgusta do sada uzeto preko hiljadu. To je tačno. Čak je uzeto nešto više. Dakle, septembar, oktobar... Oni su izračunali 1146. Tačno, otprilike, to je 600, to je tačno, 600 kvadratnih kilometara mesečno. Za godinu dana, to je oko 7000, 6000 je 1%
čitave one velike Ukrajine, što znači da su Rusi od nekih od 17,5-18% doći će do možda blizu 19%. Znači nije to nešto kolosalno u odnosu na teritoriju Ukrajine, ali u odnosu na ono što drže povećanje za godinu dana za 6-7%. Međutim, ovde se radi o dragocenoj teritoriji u Donbasu. A sad, ako bismo samo gledali ove teritorije... Onda, Dragane, dajmo onda da pogledamo, ako može, mapa koja pokazuje pokrov Selidovo. Vidite. O čemu se ovde radi? Ovo je ovako, ruska strana je došla do benefita da sada može u seriji da uzima krupne strateške pravce, što nije bila čitave godine. Čitave godine ona je, posle uspeha kod Avdevke, uspeo da pokrene čitav ovaj rebus. Onda je korigovao svoju situaciju kod Kupjanska, Časova Jara, uzela je New York, ušao u Toreck, korigovao je svoju situaciju kod Rabotina, zauzela je Ugledar, ali tek sada je u sinergiji da može na više pravaca da poentira. Dakle, ako pogledamo koja su ta mesta, ona je uzela u ovoj jesenjoj ofanzivi Ugledar i Selidovo. I to su upravo mesta koja na levom boku fronta prema Pokrovsku. Evo ga Mirnograd i Pokrovsk. Od Mirnograda je možda oko kilometar u vazdušnoj liniji udaljenost prilaznim mestima, u odnosu na Pokrovsk nešto preko 5 kilometara. Ali ovo levo krilo, desno krilo tamo ide ka Njujorku, dakle Očeretino, to je tamo. Ovo levo krilo ima tri uporišne tačke u širem smislu koje povezuje sa zapadnim delom Donjeckog fronta. To je Ugledar koji je pao, Selidovo i Kurahovo. Pad Selidova. Dragane, izvinjam se, da sačekam, da, ako može, mapa na kojoj se malo vidi krupnije. Pokrovsk i da, malo krupnije, Kurahovo. Da bi mogli da vidimo taj bok. Da. Da bi videli taj bok. Sad se malo to dole, bolje da. Vidi. Mada se, evo ovako, vidite, mada se ne vidi vamo Ugledar, ali sve jedno. Vidite, tu je kao ovaj ugao. Kao trougao, ugao, znači ovako, pa ide ovamo. I sada, pad Selidova. Evo ga Kurahovo. Kurahovka je pala. Evo ga Kurahovo. Kurahovka je pala. Vidite, ruska strana kontroliše oko, prema informacijama koje su objavljene na Military Summer, što znači da se malo pomerio, oko 40% akumulacije ovog jezera de Kurahovo. Dakle, da se ovde ipak prišlo. I ruska strana pokušava da zaobiđe Kurahovo. Dakle, ne da ga zauzme, nego da ga zaobiđe kako sa severa, tako i sa juga ka zapadu i na taj način natera ukrajinske snage u Kurahovu ili da se povuku ili da se nađu u okruženju. Komanda ukrajinska zabranjuje Ukrajincima da se povlače i oni se nalaze u sve kritičnijoj strani, situaciji. Dakle, ovde se dolazi do sinergije dobitaka, pad Selidova. Dakle, vidite ovako kako ide tu, pa dole ide ovako kao ovaj ugao. Pad na ovom levom Selidova i sada Kurahova, paralelno sa zauzetem Ugledara tamo, Ugledar je tamo, dovodi da čitav ovaj ugao ovako može da bude popunjen i da se prekrije. Mi smo čak na početku emisije imali tu jednu projektovanu kartu i to bi bili ne samo teritorijalno, nego ovaj, geostrateški veliki dobici ruske strane, jer bi ona čitava ovo levo krilo u odnosu na u odnosu na Pokrovsk. Eno ga gore Pokrovsk. Vidite kuda ide taj manevar. On ide znatno južnije, ali na levom flangu, na levom boku, i onda bi Pokrovski Mirnograd bili sa ove strane pokriveni da se može ići dalje i opkoljavati i da krene bitka za Pokrovsku u jednom širem manevru. Prema tome, mislim da Rusi zauzećen Kurahova će zaokružiti čitavu ovu levu stranu čije su uporišne osnovice Selidovo, Kurahovo i Ugledar. A to će značiti dalje prodore Rusi i kod Ugledara idu napred. Evo ovde imamo malo bolju tu projekciju o kojoj smo govorili. Dakle, padom Kurahova, evo ga tu je Kurahovo, to je ta akumulacija, dakle, tog jezera, padom Kurahova, Kurahovka je pala juče,
Dakle, donosi će u situaciju da čitava ova teritorija dođe u njihove ruke, pri čemu će se Pokrovsku doći sa juga i činiti realnijim i lakšim njegovo zauzeće, a takođe ovde dole imamo Ugljedar. To se ne vidi, ide front, Bogojavljanka, izvinite, jer tu Ugljedar. Da, ispod. Ok. E, tu je Ugljedar, vidite, nije obeležen, ja sam se trgao kad sam video Bogojavljanku, eto, tome sam govorio, taj ugao, vidite, i to je prilično velika teritorija. Da. Da, ona se može proceniti na najmanje 1000. Ako ja mogu samo... poslednju informaciju koju današnju gledalcima da kažem. Ovde se ta mesta nisu uneta, odnosno Andrejevka jeste uneta, a drugo mesto koje se zove Konstantinopolj, nećete verovati, nalazi se, ovde protiče od tog jezera, Kurahovskog jezera, protiče reka koja se zove Volčja i ona ide gore na sever, ide sve do Volčanska. Znači, sa njene severne strane... Koje je, inače, predgrađe Harkova, da. Ajde kažem. Sa njene severne strane nalazi se Andrejevka, sa južne nalazi se Konstantinopolj i tu je most. Rusi su već došli praktično na kilometar dva od Konstantinopolja, a Andrejevki su praktično i bliže. Kad zatvore ovaj most, kad ga uzmu, Kurahovo je odsečeno, nema više linije snabdevanja. Možda ovde malo, vidite, ono što čini... Ukrajinci imaju, komanda ima jednu naviku koju je imao Hitler 45. godine, a to je, inače imao je Rimsko carstvo. U Rimskom carstvu je bilo zabranjeno pomeranje vojnika u legijama suprotno od dejstva fronta. Iako bi se to učinilo, posle bitke bi svaki deseti bio egzekucija. U ovom slučaju to je bilo i u Nemačkoj zabranjeno da se vojska povlači. Međutim, šta dovodi to? Naravno, mi to sve možemo da razumemo. Dovodi do mogućnosti opkoljavanja. I mislim, Rusi su do sada imali jednu taktiku u tim slučajima da su ostavljali izlazni otvor da se povuku Ukrajinci, jer oni u takvim situacijama, onda kad su Mišolovci, pružaju veliki otpor i onda mogu da budu sopstveni gubici veliki. Međutim, čini mi se gore i kod Kurskoj oblasti i ovde da preti veliki kotao, veliko opkoljavanje i ako se Ukrajinci ne budu, a da li je već kasno, počeli povlačiti ili da probiju ovde i da deblokiraju, što ja mislim da nemaju dovoljno snaga. Znači, mi ovde prisustujemo jednom akumuliranom dobitku ruske strane koji će detonirati u sledećih desetak dana. Što se poklapa sa američkim izborima, kako god da bude tamo situacija, jedna velika pobeda koja je zaočekivati, naravno, možda postoji teoretska šansa da Ukrajinci deblokiraju, ali se čini jako, jako teško. Dakle, sve ono što se radilo, negde su Rusi napredovali ka Pokrovsku dosta frontalno ka njemu. Da, Dragane, kad već pominješ Pokrovsk, dobro. Vojni komentator nemačkog visokotiražnog lista Bild. Repke. Da, Julian Repke, neki mu prezime izgovaraju kao Rjopke, ja ne znam šta je pravilno. On je inače naklonjen Ukrajincima. Naklonjen i to veoma. Ali je sad realan. Da, da, da. On je objavio svoju poslednju procenu. Ukrajinci kad izgube Pokrovsk... Kaže, za 6 meseci dolazi se do Dnjepra. Čitao sam, ako ste na tom mislim. I on kaže, praktično, to će biti uvod u brzi gubitak celog Donbasa. I onda on prognozira da će Rusi odatle da krenu ili prema Pavlogradu, malo gore severnije, ili prema Dnjepropetrovsku. Milionskom gradu. Da. Milionski grad, taj Dnjepropetrovsk, kažu Jevgeni Padubni, koji je ozbiljan ruski ratni izveštač, on tvrdi da se već na 10 kilometara istočno od Dnjepropetrovska podižu utvrđenja, rovovi, zmajevi, zubi i tako dalje. Ali neki ruski analitičari vojni kažu da to što sad rade na brzinu neće spasiti ukrajinsku vojsku i da Rusija će zapravo mnogo lakše zauzeti taj veliki Dnjepropetrovsk nego recimo Avdejevku ili Bahmut. Ali glavne su procene zapravo da Rusija neće uzimati vojno ni Harkov ni Dnjepropetrovsk. I tim povodom, možda, Dragane, vi da kažete, kažu zapravo, ne znam, pukovnik Igor Matvijčuk, on kaže, naš generalštab sigurno ima plan za uzimanje Harkova, ali kaže, Harkov
se neće uzimati vojno. Ukrajinci će ga morati sami dati. Pa vidite, kao ovde, gledajte, Rusi su tokom leta napredovali iz dana u dan ka Pokrovsku. Inače, ovo je najbolja od jeseni 2022. ruska velika akcija. Zauzeće Avdevke, Lastočkina, Berdičija, ogroman uspeh sa Očeretinom, koji je prouzrokovao veliki bingo, i sve ono što je sledilo, onda napadi ka Pokrovsku tokom čitavog leta, zaustavljanje na domak Pokrovska i aktiviranje levog krila, koji je dao velike rezultate. Mi ne možemo zaboraviti da su Rusi izbačeni sa Lidova kad su ušli pre mesec i po dana, ali su bili uporni, napredovali su, pritiskali su, onda su imali nenadani uspeh, nenadani za posmatrače kod Ugledara, i najzad su, kad su uzeli Ugledar koji je na uzvišici, Rusi su 3-4 puta uzimali Pavlovku u poslednjih godinu i po dana, koja je dole u Niziji, pa su morali da se povlače. Oni su Ugledaru došli iznad sa leđa, kao što su Hrvati došli k Ninu sa Dinare i doveli ga u veoma tešku situaciju, jer on je kao tvrđava bio teško osvojiv. Dakle, sve te operacije koje su rađene u ovom pravcu, ja mislim da su briljantne, i da je ovu kalendarsku godinu za sada, ostalo su 2 meseca, obeležili uspesi vezano za Avdevku. Ovde imamo Kursku front. Šta se ovde dešava? Ovde Ukrajinci i dalje, jako su strateški u dosta teškoj poziciji, jer nemaju utvrđenih pozicija i tako dalje, ovde i preduzmu neki protiv napad, nešto povrate, pa izgube. Međutim, čini se da su Rusi uzimaju zauzećem Ljubimovke zapravo odredili dobrim delom sudbinu čitavog ovog dela. Ovo je jako teško odbraniti i ovde njima ozbiljno preti kotao. Ovde će se oni skoncentrisati i braniti Suđu zbog političkih razloga, jer Zelenski stalno ponavlja jednu aksiomu da će on menjati u pregovorima ovaj deo teritorije za Suđu. Međutim, verovatno ona će ostati kao kad kopni sneg. Dakle, ovo će biti izgubljeno, ovde će se korigovati front i ovde će biti poslednja odbrana Ukrajinaca. Rusi imaju ovde, koliko ja znam, i do 50.000 boraca angažovani u ovom. Imaju i Ukrajinci oko 30.000, što uopšte nije mali broj. Ja se potpuno slažem i vidjet ćemo kako će se okončati, ali je teško zamisliti da Ukrajinci ovo mogu da zadrže duže. Znači, ovo će se korigovati. Kako će izgledati završna operacija? Da li će Rusi pokušati čak da okruže, što je bilo kod Staljingrada, ili će ih potiskivati, ili će najzad pokrenuti tu veliku ofanzivu, jer se govori o nekih 8 brigada rezervi koje Rusija ima i koje će aktivirati. To za sada ostaje neizvesno, ali čak i ovim tempom, sa ovim snagama, potpuno je jasno da će se ukrajinske snage ovde svesti na Suđu i okolinu pre završene borbe u Kurskoj oblasti. Što se tiče Harkovske oblasti, tamo situacija... Da, ali možemo, izvinjam se, reži samo, ako možemo da pogledamo front kod Kupjanska, ako možemo... Možemo, to je isto važan front, pošto u Harkovskoj oblasti miruje na relaciji Volčanske, Lipci. Samo da ja kažem pre nego što... Dobro. Pukovnik ruski Genadij Aljohin, on tvrdi da će Rusija forsirati reku Askol. Oni se sad nalaze sa ove leve strane i drže ova mesta koja su ovde obeležena, da će forsirati vrlo brzo tu reku i da će ići na Kupjansk sa namjerom da ga makar opkole, ako ne, uzmu do kraja ove godine. 3 kilometra je ovde. Evo, vi me ispravite, razdaljina. Da, da. Oni su već stigli. Ovo su, ovako izgleda veliko, samo zato što je mapa uvećana. Inače, ovo su mala relativno rastojanja. Ovde od ove Krugljakovke do Kupjanska ima 7 kilometara, tako da to nije tako veliko. Vidite, Rusi su se dugo, 2023. godine, pa 7-8 meseci mučili kod Sinkovke. I kako tu nije išlo, onda su oni prebacili udar južnije i ovo se pokazalo vrlo efikasnim, jer su ovde rasekli front faktički na 2 dela i izbili na reku Askol. E sad, pošto su izbili tu, sada, kao što kažete, imaju mogućnost da idu dalje ili da udare. Inače, Ukrajinci su već evakuisali civilnu upravu iz Kupjanska, ostale su samo snage.
Kako će se dalje situacija razvijati, ne znamo, ali mislim da je ovo jedan opipljiv uspeh, da su uspeli da se primaku Kupjansku i verovatno postoje realne šanse da do kraja ove kalendarske godine, ako uzmu Kupjansk, ovo je najseverniji deo fronta, ako isključimo Harkovsku oblast, mislim da bi to bio opipljiv uspeh. Da, Dragane, samo da kažem, isti pomenuti pukovnik Aljohin, on tvrdi da će Rusija čim pređe Askol, reku Askol ili Askol, početi da zabija klin između Kupjanska, Izjuma i Limana, i da će zapravo Izjum i Liman da će biti sledeće mete, ali to je sve verovatno proleće naredne godine. Samo da kažem, što se tiče Krasnog Limana, Rusi su najzad se pomerili, jer tu jako dugo traje Jampolka, onda onaj na T. Terni. Jeste, uzeli su taj, ne, ušli su u Terni, za Terni se vode borbe. Jeste, ušli su u njega i ako bi tu prodrili ka Krasnom Limanu, to bi takođe bio uspeh. Dragane, onda bi sever... obrati pažnju, evo ga, ovde se vide na ovom delu. Evo, imaš i Jampolovku i Terni. Ovo stoji? Po ovo stoji možda godinu dana Jampolka, evo ga Jampol iza, evo ga Terni, evo tu je Krasni Liman. I ako bi, evo vidimo da se i tu prodire, a inače čitava ova oblast je Seversk, koji je veoma izbačen. I sada, ako bi prodreli, naročito ka Krasnom Limanu, Ukrajinci bi morali polako da se povlače iz oblasti Severska, koji je suviše izbačen, jer je sa juga okružen Soledarom, a sada ovde se dalje ide. I ako bi uzeli Krasni Liman, to bi bio početak udara sa severa na poslednju utvrđenu liniju, utvrđenu treću liniju preostavu u Donbasu, Konstantinovka, Druškovka, Kramatov, Savjansk, sa severa. Kako visi časov jar i kako se u Torecku vode borbe dijagonalno, Rusima se smeši mogućnost da priđu u Konstantinovki, dakle sa juga tom utvrđenoj liniji. Ja mislim da ovde već polako vidimo neki ključ za razrešenje brave u Donbasu i da su Ukrajinci u veoma, veoma teškoj situaciji. Dragane, hvala. Pogledajmo sada jednu priču sa fronta. O, aj kažemo, životu i dejstvima ruske vojne formacije Dnjepar, čiji ime u suštini dovoljno govori na kom delu fronta se nalaze. U istom prilogu i Vladimir Putin govori zašto je ruski tank T-90 proriv na ruskom, odnosno proboj na srpskom, najbolji tank na svetu. Лучший танк в мире. Вот сейчас можно сказать, что этот Т-90 прорыв – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все, там некому ничего делать. Господин Маличев, лондонский лист «Гардиан» объявил, валю, и вчерашнем брою, или, может, так и в данашнем, не сигурен, объявил одну процену, которая врло индикативна и врло, в суштине, неповольна по украинце, а формально okrenuta je Amerikancima, i objavio je da će Sjedinjene Države
izgubiti vojni autoritet pored svega ostaloga ako dozvole Ukrajini da izgubi od Rusije. Ako dozvole Ukrajini da ona izgubi od Rusije. Šta kažete? Pa mislim, da nije tužno, bilo bi smešno. Mislim, ta cela... To je ono što sam malo čas govorio, da je sve narativ. Da oni razmišljaju u okvirima narativa, ne u realnosti. Znači, mora da se nastavi, jeli, kao argument je, mora da se nastavi vojna podrška Ukrajini, jer ako Ukrajina izgubi, onda je to propast Zapad. Pa ko je tu priču napravio? Oni sami. Oni su bukvalno sami sebi namestili problem. Pa od samog početka govore, ako pobede Rusija, to je poraz NATO pakta. Pa dobro, jeste i biće. Jer objektivno Rusija ne može da izgubi. Mislim, ja ne znam koje su vojne škole pohađale ti vajni stručnjaci. Mislim, Guardian između ostalog se poziva na Institut za studije rata. To je think tank u Vašingtonu koji služi da zapošljava rođake Viktorije Nuland. Prijatelje, rodbinu i familiju. Mislim, to su ljudi koji nemaju pojma ni o čemu. Rusi su izmislili maltene i aritmetiku rata, evo i kao što smo videli i geometriju. A ovo su sve geometrijske stvari. Znači, idete tamo gde neprijatelja nema, zauzimate bolji položaj, neprijatelj se povlači jer je odsečan, onda vi zauzimate dalje položaj i tako. Mislim, to je... Ja sam ovde pre par meseci bio prilično surovi. Uporedio sam rusku strategiju sa strategijom generala Granta u američkom građanskom ratu. To je sporo napredovanje, davljenje juga koji, jeli, nema tolike resursa, ali ovo je... Možda tako, možda to jeste strategija, ali taktika je i operativne stvari koje se rade su potpuno drugačije. Mislim, Grant je bukvalno bacao ljude na liniju, pa ko ostane živ? Jer je imao ljude da baca. Rusi to ne rade. A šta trenutno, šta konkretno Zapad ima? Ali Ukrajinci rade. Pa Ukrajinci rade, pa zato što su puno očajni. Oni su, kažem, u položaju Nemaca iz 44. Nije mi jasno. Mislim, Guardian je pre 20 godina bio drugačija novina, bili smo i mi drugačiji ljudi, ali šta oni predlažu da Zapad može da uradi? Jer Zapad ne može, šta je Zapad u stanju? Oni su sve uradili što su bili u stanju da urade. Što duže ratuju protiv Rusije, što više slabe Rusiju, to će Rusija biti, kako oni računaju, bliže socijalnoj pobuni, svrgavanju Putina, disciplinuju Evropu, pljačkaju Evropu, bogate američki vojni industrijski kompleks. Ali to nije strategija, to je spisak želja. To je bukvalno, to nije strategija. Neki dan čitam jednog vojnog eksperta koja kaže u Ukrajini nema strategiju. Njihova cela strategija je, hajde da se malo izmotavamo pred medijima da nateramo NATO da interveniše. Šta je strategija NATO? Da Ukrajinci magičnim razmišljanjem pobede Rusa na terenu nekim fiktivnim oružjem koji još nije izmišljen. To nije strategija. To je bukvalno ono bajanje u nebo da padne kiša. Mislim, to nisu racionalni ljudi. A zapadni vojni industrijski kompleks je posle Drugog svjetskog rata, u neka doba, tokom 60-ih, 70-ih, ja ne znam, 40-ih, kad je u tokom Drugog svjetskog rata su američka proizvodnja i ruska, doktrina je bila ista, znači proizvodi se industrijski u velikim količinama stvari koje su potrebne na frontu i koje funkcionišu. A u neka doba su Amerikanci se promenili doktrinu, valjda su previše bili pod uticajem ovih prebjeglih nacističkih generala i celu svoju vojnu industriju su pretvorili u fabrike jako skupe, nepraktične opreme koje se proizvodi u malim količinama. I sad je sukob između te, pazite, sukob te dve doktrine proizvodnje je rešen 45. Postavljena je zastava na Rajstaku. To je trebalo da bude kraj. A oni bukvalno danas idu sa tom istom doktrinom u sukob protiv Rusa gde je ona već jednom izgubila. Nemoguće je da se desi ono što Guardian hoće. Pa natjerat će ih razvoj situacije na frontovima da to konačno shvate. Imamo na vezi kolegu Igora Damjanovića. Igore, dobro večer, čujemo li se? Tu si. Dobro je. Igore, ruski, da kažemo, vojni stručnjak, mislim da ima i relativno visok oficirski čir, Vladislav Šurigin je rekao juče da Rusija će ove zime imati tokom specijalne vojne operacije prvu pravu zimsku kampanju. U ove dosadašnjem toku zimske kampanje
nije bilo. Ili je Rusija bila u onoj aktivnoj odbrani, a sad konačno može da iziđe i na takozvani operativni prostor. Šta kažu vaša saznanja, kako će se stvari dalje razvijati ruskim, pa čak ni tenkovima, prošle godine, pretprošle, kasne jeseni, zime, mnogo blato, sneg nisu smetali. Ukrajinci sa ovim svojim zapadnom tehnikom se zaglibljuju, ne mogu, ta tehnika nije prosto podesna za tu vrstu ratovanja. To će biti jedna od prednosti, a Rusi imaju prednost i u vazduhu, i u snazi, i brojnosti, artiljerije i tako dalje. Šta kažu vaše saznanje, Igore? Pa vidite, znači moja saznanja mogu da budu ono neposredno što sam vidio tamo. Mnogo će zavisiti sigurno od klimatskih uslova. Dakle, ukoliko temperature budu minus 10 i ukoliko i niže, neka srednja temperatura, i ukoliko zemlja bude zamrznuta, ona će biti pogodna za kretanje tehnike. Međutim, ukoliko bude dosta kiše, tu nisam siguran da, na primjer, evo, da će to dati Rusima šansu da napreduju brže i da razviju svoju neku, kako da kažemo, nadmoć u oklopnoj tehnici. Također, za oklopnu tehniku, tenk nije više ono što je bio i u ratovima do prije 10 godina. Dakle, s velikom pojavom dronova, dronovi apsolutno donose revoluciju u ratovanju, tenk gubi onu moć koju je imao ranije. Ja sam, recimo, jedan interesantan tekst pročitao da, na primjer, Južna Koreja planira da potpuno iz upotrebe izbaci minobacače, zato što minobacači su efektivni negdje oko, mogu da pogode pozicije neprijatelja od oko 5 km u dubini, a da oni planiraju da uopšte naprave enormnu količinu FVP dronova. Danas FVP dron koji košta nekih 400-500 evra, takvih slučajeva je bilo mnogo, i koji nosi određenu granatu, može da zaustavi i zaustavljao je britanske leoparde, i onda artiljerija ili dron lancet, ukoliko se može lansirati, on ima priliku da potpuno uništi to oružje od 10 i 20 miliona dolara, može da zaustavi i uništi nešto što košta 400-500 dolara. Dakle, mnogo će zavisiti od toga. Ja sam, na primjer, Novu godinu čekao 2022. sa borcima bataljona Fakel kod Ugljedara, i teritorija je bila takva da mi je postalo jasno zašto su u prvih mjesec dana rata tako jedan solidan broj ruskih tenkova se zarobio u ukrajinskom blatu, pa su ih Ukrajinci izvlačili i oko Kijeva i Sumija i blizu Černigova gdje su se nalazili ruski vojnici. Mislio sam da je to neka, kako da kažem, to mi je djelovalo nevjerovatno, međutim, zaista ta struktura zemlje tog Černozema u Ukrajini je, kada padne, dakle, velika kiša, tu vama noga propada, bukvalno imate osjećaj da ste u živom blatu. Kroz te terene može da prođe samo ovaj vojni kamion Ural i ništa drugo. A sva oklopna gusenična tehnika ima rizik da bude, da se zaglibi i da ne izađe napolje, da dođe u stvari do svog cilja. I dalje što sam još za ovaj slučaj htio da kažem, dakle, poslije zauzimanja Ugljedara za Ruse ide sve lakše. Dakle, pala je ta velika ukrajinska tvrđava i sada još uvijek, dakle, nema jakih kiša, zemlja je koliko toliko dozvoljava kretanje. Rusi posle Ugljedara napreduju dosta brzo i lako, na dnevnom nivou se zauzimaju neka manja naseljena mjesta i sela za koja su se ranije vodile nedjelje borbe, i vrlo brzo su, dakle, dosta važan uspjeh se desio za uzimanjem Selidova. Sada, ukoliko u naredne 2-3 nedjelje padne Kurahovo, bit će potpuno realno da do kraja godine Rusi ovladaju i Pokrovskom, i onda dobiju priliku da dalje prodiru u Dnjepropetrovsku oblast. Dakle, nakon zauzimanja te važne tvrđave, koje sam nekoliko puta posjetio, te položaje oko Ugljedara,
nakon zauzimanja Ugljadara, Rusi uspješno razvijaju stratešku inicijativu i napreduju dalje. Ono što ste i vi u svom pitanju, tu sam potpuno saglasan sa vama, Blato je loše bilo za, posebno za američke Abramse, zato što morali su svakog dana da čiste njihove filtere, jer ukoliko to ne bi radili, čak možda i po dva puta, ukoliko to ne bi radili, postojala je mogućnost, dakle, da mu otkaže motor i da se tu izazove velika šteta. Dakle, trenutne prilike su takve da su Rusi od jula 2022. kada su zauzeli Lisičansk i Severodonjeck u Luganskoj oblasti, u oktobru mjesecu napravili najveće uspjehe, a ti uspjesi su u stvari razvijanje inicijative koja je ostvarena i postignuta u septembru prošle godine, ove godine, izvinite, u septembru ove godine, i za na taj uspjeh je u značajnoj mjeri uticalo to avantura u Kurskoj oblasti, kako su i mnogi predvidjeli. Dakle, sam upad u Kursku oblast izazvao je paniku, izazvao je strah, nervozu u redovima i nekih i tamošnjeg stanovništva u Kurskoj oblasti, možda na širem nivou u Ruskoj federaciji. Međutim, odvlačenje i žrtvovanje najboljih i najopremljenijih jedinica za u Kurskoj oblasti dovelo je upravo do ovoga što smo mogli da pretpostavimo da će se desiti sa bržim napredovanjem u Donjecku. Je li imate, Đuro, još neko pitanje? Da. Igor, ima evo još jedno pitanje, da ti ne uzimamo previše vremena. Na internetu, to jest američkom delu, ajde kažemo tako, Twittera, pojavili su se prilozi u kojima se Rusija predstavlja kao Noeva barka za hrišćane u svetu. Nešto slično je juče rekao ruski patrijarh Kiril i rekao je zapravo, vrlo jasno pomenuo i o Noevu barku, i rekao je Rusija je pribežište za hrišćane. Ali je rekao isto tako da mu se ne sviđa što dobar deo ljudi u unutrašnjosti Rusije, pogotovo u velikim gradovima, živi neki drugi mirnodopski život koji nema veze sa situacijom na frontovima, sa specijalnom vojnom operacijom. Ali uprkos tome, Vladimir Putin ima punu, po svemu sudeći, ne samo političku kontrolu nad situacijom u zemlji, nego ima i podršku i elite i u narodu. Vrlo visoki procenti podrške su samom Putinu kao lideru i njegovoj politici. Takve procente zajedno Scholz, Biden, Macron i ostali ne mogu samo da sanjaju. Hoću da pitam, sa te strane, po tvojim uvidima, kako izgleda situacija u samoj Rusiji? Pa evo, vi ste pomenuli Scholza, njegova podrška je pala na 14%. Juče, prekjuče je bila anketa i ja ne pamtim da je neka vlada koja imala 100% vlast imala tako malu popularnost kao što recimo ima vlada Olafa Scholza. Dakle, to je vjerovatno jedan od istorijskih minimuma. Što se tiče situacije, ona je potpuno stabilna. Dakle, rublja je sačuvala u dobroj mjeri svoju stabilnost. Bila je nešto manje od 90 prije nego što zamijenjala se za euro. Ona je sada nekih 104,5, bilježi neki pad, ali cijene su uglavnom stabilne i tu nema, dakle, socijalna davanja su redovna, penzije također, i odlaskom zapadnih kompanija svi ljudi koji su u njima radili praktično dobili su adekvatan posao, nije došlo do porasta nezaposlenosti. Što se tiče ruske ekonomije, ona u ovim ratnim uslovima pokazuje dobre uslove. Da, ja sam potpuno saglasan i mnogo, evo nedavno sam bio na Kavkazu, upravo sam se danas vratio sa Kavkaza, moj dokumentarni film Domovina poštenih ljudi o Burkini Faso, prikazan je na festivalu u organizaciji Saveza novinara Rusije, i tamo kada su me pitali kako se u Srbiji i Crnoj Gori gleda na rat, ja sam im rekao i ljudi na Kavkazu su bili saglasni sa mnom da, eto, mi na Balkanu više pokazujemo interes i za rat i više brige nego, recimo, stanovnici
Moskve i Sankt-Peterburga, tako je bilo i u onoj kriznoj 2022. godini kada je situacija na frontu bila veoma teška. U Moskvi su se, kako da kažem, čitavu polovinu decembra svi restorani su bili puni, da niste uopšte mogli da uđete, bili su u stvari unaprijed zakupljeni od kompanija koje su pravile svoje novogodišnje proslave. Sada se situacija na frontu izmijenila, a situacija u Moskvi, Sankt-Peterburgu i nekim većim gradovima ne, ali što se tiče podrške i povjerenja u predsjednika Putina, ona je neupitna i nikakvi uslovi za neke veće potrese i paniku u Rusiji svakako ne postoje. Ukrajina je dakle pokušavala na više načina, vjerovatno instruisana od njihovih zapadnih pokrovitelja, ubacivali su diverzantske grupe u Brijansku oblast i Belgorodsku. Te operacije bi trajale 1-2 dana, možda bi ti njihovi, dakle, diverzanti, obično iz takozvanog ruskog dobrovoljačkog korpusa i Legije Slobodne Rusije, to su ekstremističke formacije sastavljene od ruskih građana, oni bi ušli u ta mjesta u kojima bi probili teren specijalci ukrajinskog gura, tamo snimili i otišli. I sada su oni pokrenuli, dakle, tu jednu veću operaciju koja je imala određenih, dovela je do određene panike. Da. Igore, dragi, hvala što si govorio za aktuelnosti. Sve najbolje. Ovo je bio kolega Igor Damjanović. Pogledamo sada prilogu u kome u ime Evropske komisije Oliver Varhelyi, on je zadužen za takozvano proširenje, govori o ulasku Ukrajine u Evropsku uniju. Ovome se uglavnom nejavno protive čak i vrlo uticajne zemlje kao što su Francuska i Nemačka, ali ima i u Poljskoj koja je bila donedavno usijano pro-ukrajinska, anti-ruska, ima glasova koji se protive takođe ulasku Ukrajine u Evropsku uniju. Pogledajte. Ukrajincima ovih dana rekao, ne možemo da vam damo MiG-29. Potrebni su nama, život je surov, šta da vam otprilike radimo. A šef poljske diplomacije Sikorski je rekao, dobro, možda možemo da vam šaljemo oružje i dalje u tim nekim povećanim količinama, ali za novac. Izgleda da ljubav prelazi na plaćanje. Pa da, Ukrajina će polako doći do toga da shvati da je ostavljena. Znači, oni zaista Ukrajini veruju danas. Ja sam, pravo da kažem, zapanjen koliko zaista se oni krčkaju u tom svom soku i koliko oni još uvek veruju. Ja sam, evo, bukvalno juče od jednog prijatelja čuo onu staru priču od pre 3 godine, samo što je ranije bilo priča da su našli gas negde u južnoj Ukrajini, a sad je ovaj meni u poverenju rekao da je u stvari nađen gas iz uljanih škriljaca u Karpatima i da je to razlog zašto Rusija napada, ali će oni dobiti tehnologiju od Amerikanaca koji vade gas iz uljanih škriljaca. Znači, potpuno ono što se zove semantička kapsula. Oni su izdvojeni u dobijanju informacija i zaista veruju u sve to. Jednog dana kada padne front, jer očito da Rusi neće osvajati, oni neće da gube ljude, i predsjednik Putin je u izlaganju tamo kad se obratio generalštabu rekao da se čuva vojska i da se čuva svaki vojnik, znači da oni neće, oni će mrcvariti dok god se to samo ne uruši, a onda će se desiti neko otrežnjenje kod Ukrajinaca i verovatno je to plan, jedan od planova Rusa, da se deo tih ljudi koji se osvesti onda okrene protiv Poljaka i da bude čvrsta granica, da bude bedem kako krenu Poljaci ili u tom pojasu u Poljskoj, Mađarskoj, tamo Rumuniji je nekdo oko 500.000 NATO vojnika. Niko ne skuplja toliko vojsku da bi ih čisto gledao. Najverovatnije da će to pre ili kasnije, ono kao kod Čehova, puška koja stoji na zidu će opaliti. E sad, samo to sve zavisi. Ja imam utisak, pošteno govoreći, da mi nismo dotakli ovde ono što je, što kažu, 44. godina, to je novo oružje. To je, znači, veštačka inteligencija. Znači, u ovom slučaju, u tri oblasti. Prva je
rojevi dronova jer momentalno ima problem sa radioelektronskom borbom. Dronovi moraju da imaju kontakt sa bazom i to može da se prekida na određenim signalima i tako dalje. Rekao je ovaj jedan ovde, ukoliko bi se razvila veštačka inteligencija dovoljno dobro, to može da ide sam, da nema kontakt sa bazom i onda je jako teško njega skinuti. Druga je rojevi dronova, tamo gde dronovi idu i to sad već cele teorije, znači postoji matica koja može da nosi dronove pa da ih doveze, da ih ispusti, da ostane na visini, može da bude roj dronova koji ima zajednički intelekt. I treća je upotreba veštačke inteligencije u onome što se zove zračenje mozgova, to je znači uticaj na stanovništvo Rusije, Amerike, Ukrajine, čega li već. Da, to je nažalost i za nekog tamo, možda ne prvog, drugog, ali i za nekog petog, sedmog ćoška. To će čekati verovatno mnoge u svim narednim ratovima, vidjet ćemo. A pogledamo sada prilog o antiruskim sankcijama, to jest u ovom prvom prilogu francuski novinar i politikolog François Lenglet ukazuje, zapravo bolje rečeno podsjeća da sankcije, pogotovo protiv zemlje kakva Rusija, nemaju nikakvog smisla, nemaju pravog efekta. On kaže, nisu sankcije čak bacile na kolena ni malu Kubu. Sankcije su praktično u funkciji rata takođe. Mislim, to se baš u ovom slučaju jako dobro vidi. Ali tim povodom, znači, osvrnite se na ovo što smo videli u prilozima, ali možda nekako da dovedete u vezu sa ocenom ozbiljnog nemačkog eksperta Aleksandera Rara. On kaže, Berlinski zid je srušila Amerika zajedno sa Gorbačovom. Bez Gorbačova to ne bi moglo, ali kaže, sad se vidi jasno da Berlinski zid nije bio, rušenje Berlinskog zida nije bio uvod u večni mir, u sjedinjavanje Evrope, ono, od Lisabona do Vladivostoka, nego da je to bila uvertira za treći svetski rat. To kaže jedan normalni, vrlo uravnoteženi, vrlo ozbiljni Nemac. Pa da, Aleksandar Rar jeste. Vidite, ovde je gospodin Stariko isto govorio. To je nastavak britanske politike nakon Vestfalskog mira, gde je promovisana nacionalna raison d'état, nacionalni interes, i ovaj Luj XIV. Je to doveo do savršenstva kroz jednu apsolutističku monarhiju koja je išla ka prosvetiteljstvu, ali je interes države postao primaran. Jedina zemlja, dakle sve zemlje su se tada u tom periodu ponašalo je negde do Bečkog kongresa, pa i posle toga, da je najprimarniji nacionalni interes. I one su se udruživale, upravile saveze da bi nešto profitirale. Jedini izuzetak je bila Velika Britanija, koja nije ulazila u apriorne saveze, već je održavala ravnotežu snaga, ali imala jednu aksiomu, uvek je bila protiv Rusije. Izgleda da su Sjedinjene Američke Države preuzele britansku politiku, jer su isto tako razdvojene kao i ona La Manche-om, odnosno Atlantikom od Evrope. Međutim, njihova formula je zasnovana na pritisku na Rusiju i oni, recimo, ako je Kennan, Amerika nije odmah to prihvatila, ako je Kennan rekao da se treba suprotstaviti SSR-u i Sovjetskoj Rusiji na svakom kutku planete, ja mislim da je to sinteza tih pogleda, tako da je za njih par Berlinskog zida samo zauzimanje povoljnijih položaja za dalje pritiskanje Rusije. Njima ne odgovara ni carska Rusija, ne odgovara im ni buržoaska iz februara 1917. Ne odgovara im ni Putinova Rusija, izgleda jedino im odgovara, ne odgovara im ni Sovjetska Rusija, ne odgovara im jedino Jeljcinova Rusija koja je bila na kolenima. Kako se to neće ponoviti, oni sada razvijaju preko duboke države jedan krajnji rivalitet prema Rusiji. Ostaje nada da bi Trump samo modifikovao poziciju Amerike, prešavši od pozicije liberala koji negativno gledaju na Rusiju i Kinu zbog tobože nedostatka demokratije, dakle, vredonosnog smisla, da bi prešao na real geopolitiku odnosa snaga Hansa Morgenthaua,
koji je prihvatio isijavanje sile kao relevantan faktor. I u tom slučaju bi Trump tretirao Rusiju, Kinu, kao centre moći sa kojima se pregovara u interesu Amerike i američkih građana. Dakle, on bi samo postavio neka pravila igre uvažavanja realnosti. Ako bi pobedila Kamala Harris, postoje opravdani strahovi da bi to bio nastavak te politike iza koje su stajali Clintonova, Biden i tako dalje. Da li će Trump dobiti, to bi bila jedna nada. Ajde, za real. Bavit ćemo se američkim izborima uskoro, ali sad pogledajmo. Dmitri Medvedev je za Johnsona rekao da je opasan frik koji je protiv Evrope. Борис Джонсон вообще такой любопытный персонаж. Я бы охарактеризовал как опасного фрика. Ну, достаточно на него посмотреть, чтобы все о нем понять. Но он опасный. Почему? Потому что он действует вопреки интересам мира в Европе. Он проталкивает свою антироссийскую и, кстати сказать, антиукраинскую позицию. И когда он в определенный период влиял на позицию украинского руководства, которое могло пойти на мирные переговоры и даже в какой-то момент договориться о принципах урегулирования этого конфликта, ведь это не секрет, именно он сказал: нет, не надо, мы вам поможем, все будет нормально, вы должны проявить волю. А потом его не стало. Britanci su i dalje podeljeni. Neki misle da je dobro što su izišli iz Evropske unije, neki misle da nije dobro. Neki misle sad od ovih prvih da su profitirali jer su zaštićeni od ovih nekih problema koje Amerikanci prave ostatku Evrope, pre svega Nemačkoj. A pogledajmo prilog u kome, koji govori o tome kako Britanci prave svoj budžet, sa kakvim problemom. Poštovani gledalci, imamo na liniji, na vezi, imamo kolegu Milana Dinića. On se javlja iz Londona. Milane, dobroveče. Čujemo li se? Dobroveče, hvala na pozivu. Da. Evo, upravo smo odgledali prilog koji govori o britanskom budžetu za narednu godinu. Kako stoje stvari u Britaniji ekonomski? Znamo da je država, između ostaloga, usmeravajući pare u rat u Ukrajini za pomoć Ukrajincima, prikratila svoje penzionere za neke tamo pomoć za plaćanje struje, za grejanje i tako dalje. Stvari, nema pobune na ulicama, nema velikih demonstracija, ali kako stvari zove, kako se u Britaniji živi i padaju li, kako kažem, što se tiče kupovne moći, standarda, obični Britanci kao što padaju, recimo, obični Nemci? Pa, stvari su generalno komplikovane, ali one nisu komplikovane samo sada već, one su komplikovane proteklih nekoliko godina, naročito od Brexita i kasnije od korone, kada bi inflacija, dakle, naglo porasla, posebno posle korone, kao i svuda u Evropi, a od Brexita pogotovo, gde su konačno izračunali da su pretrpeli ogroman ekonomski gubitak zbog Brexita, iako ideja Brexita bila da oni su računali da će to doneti gubitak, ali da će otvoriti šanse za britansku ekonomiju, što se nažalost nije desilo. Tako da oni sada pokušavaju, posebno ova vlada koja je stupila na snagu u julu, koju vode laburisti, da pojačaju odnose sa Evropom i da ponovo se zbliže sa Evropom, posebno u ekonomskom pogledu. Ali da, generalno situacija jeste vrlo komplikovana, dakle cene su drastično skočile kao i svuda, plate nisu pratile rast cena, a jedan broj građana je veoma nezadovoljan time što su upravo skratili taj takozvani fuel allowance koji su određene grupe penzionera imali, gde su imali popust na grejanje u toku zime, jer u Britaniji se drugačije plaća grejanje nego recimo u Srbiji. Koliko ja razumem, u Srbiji mi plaćamo, dakle, non stop, jeli, grejete se, ne grejete se, uvek kada krene grejna sezona vi imate određenu sumu koju plaćate i to traje. U Britaniji grejanje plaćate onoliko koliko trošite, dakle, vi sami birate, tako da mnogi Britanci često su suočeni sa izborom, i to nije nova tema, to je stara tema, da li da greju samo spavaću sobu ili samo dečju sobu, da li dnevnu sobu ili da se ne greju uopšte, ili da se greju malo, ili kako da izađu na kraj sa tema. I to nije problem samo za penzionere, nego i za mnogi Britance. Kada je reč o samim cenama i generalnom stanju, dakle, cene jesu skočile, ali recimo ako bi poredili, ja nisam sad bio u Srbiji dugo, ali kada bi poredili taj skok cena
i odnos placa, nisam siguran da je skok cena u Britaniji mnogo veći nego skok cena u Srbiji, naprotiv, mislim da je obrnuto. Ali naravno je kupovna moć je veća. Konkretno kada govorim, ja mislim da sam to jednom i govorio kod vas, jeste tačno da su ovde recimo energenti poskupili, ali kad pogledate procentualno koliko prosječan Englez izdvaja za platu, za grejanje i za struju, to je negde manje od 5% plate. Sad ne znam koliko prosječan stanovnik Srbije izdvaja za struju i za grejanje od svoje plate, ali neka izračuna svako pa neka vidi. Ali naravno, vraćajući se na ovu širu temu, temu Ukrajine i Britanije, najnoviji budžet koji je predstavljen u sredu, koji je predstavila Rachel Reeves, koja je prva žena ministar financija u Britaniji u toj poziciji koja je stara više od 800 godina, dakle taj chancellor of the exchequer, kako se zove ta pozicija ovde, taj budžet je doneo ogromno povećanje poreza, ali pre svega za one koji su u boljoj poziciji i za firme. Konkretno, došlo do porasta doprinosa koji se daju na plate, što, iako su oni rekli da oni neće direktno uzimati pare, ali obično u radnom svetu, to će naravno uticati na poslodavce kada odlučuju da li da zaposle ljude i kolike plate da im daju. Ali to je svakako i ta stavka u Britaniji, u Ukrajini, izvinjam se. Laburisti su povećali odbrambeni budžet, oni su ga povećali na 57,1 milijardu funti, što je negde oko 67 milijardi evra. Od toga oni su predvideli 3 milijardi funti godišnje, to je negde oko 3,5 milijardi evra, da ide za Ukrajinu dokle god bude trajalo i bukvalno as long as it's needed, dokle god bude trebalo da se pomaže Ukrajini, tako da njihova odluka da podržava Ukrajinu u tom smislu i dalje nedvosmislena, ali naravno to ćemo vidjeti dokle traje, jer kao i kod nas u Srbiji, tako i ovde kad se jeli, jedno je budžet, jedno je šta se saopšti, ali kad dođe do promene vlasti ili kad se okolnosti promene, taj budžet može brzo da se promeni. Milane, danas se dogodilo nešto što možda u Britaniji izgleda sasvim prirodno. Na čelo konzervativne partije došla je žena koja se zove Kemi Bandoh. Ona uopšte ne liči na, ajde kažemo, našu tradicionalnu predstavu o Englezima po fizičkom izgledu. Ona na sledećim izborima, ako njena stranka pobedi, ona će biti premijer. Već imamo gradonačelnika Londona koji je Pakistanac po poreklu. Imali su premijera koji je bio Indus poreklom i tako dalje. Je li to tendencija da ljudi iz kolonija bivših preuzimaju ključne funkcije u državi i kako to, gde se tu sad uklapa Boris Johnson koji izgleda kao Englez i jeste Englez, a evo videli smo u prethodnom prilogu da ga Dmitri Medvedev smatra opasnim tipom, aj tako da kažemo, po Evropu. Znate, nisam uspeo na kraju, do kraja sve da čujem jasno, ali mislim da se razumeo suštinu vaše pitanje. Da, jeste. Dakle, Kemi Bedenoh, ona je izabrana danas za šefa konzervativne partije, to je ona je pobedila Roberta Dženerika u finalnoj trci. Zašto je njegovo ime važno, on je bio, dakle, on dolazi iz državne birokratije, on je bio veoma povezan sa pitanjem imigracije i on je jedan klasičan primer Britanca, kako možete ga zamislite, beli Englez iz bogate porodice, stabilan sa jednom tradicijom, a ona je naravno primjer nečeg novog. Kemi Bedenoh, ona je poreklom iz ona je poreklom iz sve se izvinjam iz Nigerije. Njena porodica ima tačno, zaboravio sam sada kako se zove pleme, i ona je odrasla delom u Nigeriji, delom u Sjedinjenim Državama. Radila je u IT-u, radila je u bankama, školovala se ovde, je završila fakultet u Britaniji i master, i ona je počela, dakle, ona je krenula od najniže lestvice, dakle, od Londona gde je bila odbornik, i evo na kraju izbila kao šef konzervativne partije. Nije iznenađenje da je ona izabrana, ona je bila u ovoj izbornoj trci, ona je bila najviđeniji kandidat, ona je imala najviše šanse. Naravno, nekome ko gleda sa strane i ko zamišlja Britaniju onako kako je često ona predstavljena na televiziji, ili to deluje malo čudno, ali samo ako mogu to malo odigrati da napravim, ono što se na televiziji vide kako izgleda London ili kad prikažu Britaniju, to je ili kao kad bi nekome rekli da je Srbija Knez Mihajlova, to uopšte nije tako.
Dakle, jeste da je svako deo Londona Westminster, što se najčešće vidi na televiziji kada se prikaže London i Britanija, ali to je manje od 1% Britanije. Vraćaju se na Kemi Bedenoh i konzervativnu stranku. Prvo, konzervativna stranka je poznata po tome da oni, kako kažu, oni lome te staklene plafone. Dakle, oni su prva stranka koja je izabrala ženu za predsjednika, prva stranka koja je imala Indusa za predsjednika, nemojte zaboraviti da je prethodni lider Rishi Sunak Indus poreklom, i sada imaju prvu crnu ženu predsjednika koja je, ona je rođena u Britaniji, ali njeni koreni nisu iz Britanije. Međutim, njeni stavovi su, ako mogu najgrublje rečeno da sumiram, to je rekao kad neko veći katolik od pape. Dakle, ona ima izuzetno oštre stavove po pitanju imigracije, po pitanju državne politike ili gde treba napraviti rezu u budžetu, gde ne. I generalno ona nema veliku popularnost u britanskoj javnosti šire. Tako da je njen izbor za sada, tako da je njen izbor zanimljiv, mada je ona predstavnik te, da kažemo, radikalne struje na neki način, kao i Trump, koji je predstavnik jedne dinamične, malo radikalne struje u republikanskim strukturama, tako i ona predstavnik do nekog novog, da kažemo, radikalnog talasa. I mnogi smatraju da ovim izborom konzervativci prave još jedan oštar zaokret u desno, gde u stvari ne pokušavaju da zauzmu, da povrate prostor koji im je oduzeo Nigel Farage sa njegovom strankom, koja je znatno uticala na prethodnim izborima da se oslabi pozicija Britanije, da se oslabi pozicija konzervativne stranke. E sada, da li ona ima šanse da bude premijer? Britanija je stabilna demokratija, ovde izbori neće biti najverovatnije za 5 godina, još vam se upada, toliko traje mandat vlade, i vrlo je i zbog sistema kakav jeste, posebno posle prethodnih izbora gde su laburisti odneli apsolutnu pobedu, da imaju ogromnu većinu i veoma stabilnu vladu, tako da svašta može se desiti u narednih nekoliko godina. Konzervativci su poznati po tome da imaju veoma oštru unutarstranačku borbu, čak i kad su u opoziciji. Dakle, oni su stranka koja na kraju krajeva njihovi izbor, poraz na poslednjih izborima, se vidi kao posledica njihove unutrašnje svađe, koja traje već godina. I da smo videli da su oni zamenili 6-7 lidera za poslednjih 5 godina. Da. Kolega Diniću, hvala vam što ste govorili za aktuelnost i svako vam dobro. Pogledamo sada prilog, uvodni prilog za američku predsjedničku trku koja je ušla u sam praktično finiš do 5. novembra. Ostala su u osnovi 2 naredna dana. Mada već prethodnih dana je, kažu, glasalo poštom preko 40 miliona Amerikanaca, ali kažu da je to osetno manje nego što je bilo prethodnih godina, pogotovo 2020. u vreme pandemije, i da to nije baš dobar znak za demokrate koje su to glasanje u osnovi i organizovale. A Donald Trump, inače, u ovom prilogu koji ćemo videti, brani se ponovo od optužbi da je on Putinov agent, da je ruski prijatelj, da radi za Rusiju, za Putina, i pohvalio se da je on zaustavio gradnju Severnog toka 2019. godine. Istina je, švajcarska kompanija Alseas, ili kako se tačno zove, koja je polagala one cevi na dno Baltičkog mora, odmah je prekinula pod pretnjom američkih sankcija da to radi, i radovi su praktično stajali godinu dana. A sad Trump još govori da obećava da će on razdvojiti Ukrajinu, Rusiju od Kine, jer je to su dva opasna neprijatelja i ne smiju biti zajedno, i to je Bajdenova krivica što je to dozvolio. Pogledajmo prilog. Može stati nesistemni igrok. Gospodine Maliću, Medvedev je u istom intervju praktično rekao, pozvao zapravo Harris i Trumpa da shvate da pomaganje Ukrajini samo dolivaju ulje na ratnu vatru i da praktično tim to dolivanje vodi ka trećem svetskom ratu. Ali kad sad pogledamo čisto američku unutrašnju scenu, stvari kako su sada, da kažemo, ono, postavljene, postrojene, čiji su izgledi za pobedu u ovom trenutku realno veći, može li se to u ovom trenutku, s obzirom na sve, obično se govori o maglama rata, sad se možda i taj američki izbor ispostali neka vrsta unutrašnjeg rata nad kojim se viju razne magle da se što manje
vidi, ali ima jedna činjenica koja mene nije iznenadila, ali možda mogu se šta govori. Neko je od Amerikanaca utvrdio da su svi glavni sponzori, najveći sponzori, i Kamala Harris i Donalda Trumpa pod šapom BlackRocka. Pa BlackRock je, mislim, najveća firma u Americi koja ima svoje pipke svuda, tako da je to teško izbeći. A uz dužno poštovanje Dimitrija Anatoljeviću, ja se ne bih složio sa ovom njegovom konstatacijom da ne može neko ko je nesistemski igrač da postane predsednik. A Trump je pokazao 2016. da to nije tačno. Onda je uvučen u sistem i pristao je da radi sa sistemskim igračima tipa Michaela Pence-a, tipa Johna Boltona i Mike'a Pompea i te ekipe. I videlo se šta su mu oni doneli. Svi su ga izdali. Svi su ga izdali na kraju. To je bilo kao u Šekspirovom Juliju Cezaru, sem noževa. A metaforički, jeli su mu zabili nož u leđa 6. januara. I fortifikacijom izbora prethodne godine, znači 2020. što čemu su demokrate posle ponosno pisale, hvalile se šta su sve uradili. I sad imamo, znači, priču jedinstvenu u protekle, ja da kažemo, 100 godina, možda čak i više. Ja znam da je samo jedan predsednik u američkoj istoriji nije služio dva mandata od jednom. To je bio Grover Cleveland krajem 19. veka. Ali ne znam da se kandidovao protiv istog čovjeka dva puta. A Trump ima ovde situaciju, znači, on je vladao, ajde da kažemo, titularno, takvim kakvim režimom. I tu je do korone Amerikancima uglavnom bilo dobro. Onda su došli Biden i Kamala. Pokušali su oni da instaliraju Kamalu već 20. pa i nije išlo. Njena kampanja je potpuno propala. A onda su instalirani Biden i Kamala i sve je, mislim, krenulo apsolutno nizbrdo u svakom pogledu. I da bi sad smenili Bajdena, jeli tim unutar partijskim pučem u julu, posle onog čuvenog zloglasnog atentata na Trumpa, koji je Trump pukom srećem preživeo. I sad imamo situaciju, znači, s jedne strane imamo Trumpa koju ljudi i dalje pamte kako im je bilo pod njim, i imate Kamalu koja, za koju Bajden, kao sidro, govori ne, ali ona je sve vreme bila sa mnom. Sve što sam ja radio, radila je i ona, a ona uporno pokušava da se oslobodi te hipoteke. I ljudi treba, ako ima nekog objektivno izbor uopšte, znači ako se iko za šta konkretno pita, a nisu samo naštampani listići, odnosno već uprogramirani oni USB stikovi, onda će ljudi imati bukvalno šancu da se opredele kad su živjeli bolje. Za protekle 4 godine ili pre toga. Međutim, ovo što je Trump sad napravio, ovaj njegov tim ove godine na izborima, znači od Bobije Kennedy-a do Tulsi Gabbard, do Takera Carlsona, do Ilona Maska. Da ne izostavimo, je li najbitniji igrač, to je ekipa koju nije imao pre 8 godina. I mislim da je to veliki... I Jareda Kuštera, koji on i Ivanka neće biti ni blizu Bele kuće ovaj put. Bavići se verovatno našim generalštabom ovde kao luksuznim hotelom. A oni su mnogo bolji hotelijeri nego što su političari, da se razumemo. Tako da, što se toga tiče, Trumpova najveća hipoteka, odnosno njegovi kadrovi, neće više biti faktor. Opet kažem, gde mi je šoljica za kafu da gledam ko će možda da prevagne u noći utorka na sredu, jer ako bude kako je bilo pre 4 godine, kao što su opisali onom zloglasnom tekstu u Time magazinu, onda nije bitno ko glasa, nego ko i kako broji glasove, što je pripisano onom od Staljinu. I onda ni o kakvoj demokratiji tu ne treba da bude reč. Dobro, ali uprkos svemu, ko pobeđuje po vašoj intuiciji, koja nije prosto intuicija? Mislim, svi pokazatelji u koje se ja i ole razumem govore da pobeđuje Trump. I to relativno ubedljivo. Jer demokrate mnogo manje glasaju nego ranije, nema tamo entuzijazma, njihovu kampanju je zahvatila panika. Oni otvoreno lažu, mislim. Bio je taj fiktivni skandal sa Liz Cheney, gde, mislim, pazite, Kamala je prigrila Liz Cheney, čiji je otac satanizovan, bukvalno pre 20 godina, kao Bushov, jeli, Bushova siva eminencija koja je povela Ameriku u ratove na Bliskom istoku. Znači, njih su dojuče demokrate satanizovali, a sad su im heroji. Pa ne može običaj narod da se oporavi od tih naglih promjena narativa. I sad oni treba da brane čast Liz Cheney, a Trump je rekao, dajte da vidimo nju s puškom kako će da ratuje na frontu, kad su u nju uperene cevi. I oni su isekli taj drugi deo rečenice i rekli, vidite, on preti Liz Cheney streljačkim vodom. Otvoreno lažu. On je samo rekao, pošaljite je na front kad toliko želi da ratuje. Pa da, stenograf zvanične Bele kuće je rekao što ste promenili transkript da ste rekli da Biden nije rekao to što je rekao.
kad je nazvao Trumpove pristalice đubretu. Mislim, to su ljudi koji već sad otvoreno i bezočno lažu ili iz očaja, ili zato što misle da to više nije važno i da im niko ništa ne može. I sad pitanje svih pitanja je šta je to to dvoje. A ja objektivno zaista ne znam. Ne. Dobro, pogledajmo sada jedan prilog o prevarama u američkoj izbornoj kampanji. They said, sir, I just think it's inappropriate for you to say. I said, well, I'm going to do it whether the women like it or not. I'm going to do it whether the women like it or not. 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 I'm going to do it whether the women like it or not. Kamala has imported criminal migrants from prisons and jails, from insane asylums and mental institutions all over the world, from Venezuela to the Congo, including savage criminals who assault, rape, and murder our women and girls. Anyone who would let monsters kidnap and kill our children does not belong anywhere near the Oval Office. And my people told me about 4 weeks ago, I was saying, no, I want to protect the people. I want to protect the women of our country. I want to protect the women. Sir, please don't say that. Why? They said, we think it's very inappropriate for you to say. I said, why? I'm president. I want to protect the women of our country. They said, sir, I just think it's inappropriate for you to say. Pay these guys a lot of money. Can you believe it? I said, well, I'm going to do it whether the women like it or not. I'm going to protect them. Američki tužilac Joe Brown, a i Kamala Harris je počela kao tužilac u San Francisku. On ukazuje na jedan moment iz njene karijere da ona, a to znači da je neko krupan, stajao iza nje mnogo ranije nego što je ovo sad što se dogodilo, da ona nije imala protiv kandidata ni za mesto Sena. Pićeviću, poslednjih 2-3 dana polako počinju da isplivavaju neke stvari koje liče na ono što je bilo na glasanjima 20. godine, zbog čega Donald Trump i tvrdio da mu je pobjeda ukradena. Evo, ja sam došao do podataka da je, znači, Amerikanci su objavili, ja ne znam da li se to baš zove šifre glasačkih mašina za brojanje glasova, znači onih mašina, da su ih demokrate ubacile u internet šifre u 63 od 64 izborna okruga u Nevadi. S kojim ciljem? Ja ne znam, verovatno, ni vi verovatno, teško da znate, ali recimo televizija ABC u Pensilvaniji je objavila, iako će izbori biti tek petog, znači kroz dva ili tri čak dana, s obzirom na vremensku razliku, objavila da je Kamala Harris u toj državi pobedila sa 52-47% osvojenih glasova. Šta kažete? Ja mislim, a posebno gledajući ovo što je sada ovaj prilog koji smo videli, mislim da na stranu sve ostalo, Amerikanci su poslednja nacija koja nama više mogu bilo što da kažu o demokratiji. I vreme je da mi uzmemo ono što nama pripada, to je dostojanstvo i da kažemo da smo mi daleko demokratični. Pa pustili bi mi njih, kao ono izreci, pustili bi im njih, ali neće oni nas. Da. Evo, kolega Malić da kaže bolje. Mislim, sledeći put kada ambasador Hill počne da nekome drži pridike o demokratiji ili ljudskim pravima, treba ga postaviti na svoje mesto. A ovo što je, mislim, ovo je tačno, da Kamala nije imala republikanskog protiv kandidata, to je zato što su u Kaliforniji promenili izborni sistem u takozvanu džunglu, gde se u stvari tako su namestili da se kandiduju demokrate protiv demokrate. Imaju maltene jednopartijsku državu. To je, u toj državi ima nekih, recimo, 40% republikanaca, čiji glasovi apsolutno ništa ne vrede zbog tog izbornog sistema. I oni sad hoće taj ceo izborni sistem da prenesu na ostatak zemlje. Elon Musk je rekao, ovo su poslednji izbori. Ako sad ne pobedimo, oni će da, demokrate će da vladaju u diktaturi zauvek. Ja sam sklon da se složim s tim. Ali kuto, realno, s obzirom na tendencije koje su već uveliko prisutne, kuto vodi Ameriku ako ona u tom smislu postane ne prosto jednopartijska. Bilo jednopartijskih sistema koji su bili benigni, ali ova je naoružan do zuba i vrlo krvoločan. Pa ja već godinama govorim da u Americi nema politike nego da se vodi građanski rat drugim nekim etičkim sredstvima. A ukoliko sad ljudi shvate da nemaju načina da politički izraze protivljenje ovakvoj vlasti, ja se bojim da će to prerasti u kinetička sredstva i da će doći do fizičkog rata. Evo sad neki kažu da demokrate već spremaju plan,
to jest da Trump bojeći se nove krađe glasova, to jest izborne pobede, spreman je da objavi svoju pobedu pre njih, da ono još dok bude glasanje pri samom kraju, a da će ne zna se kakav biti odgovor demokrata. To zaista znači rizik građanskog rata. Pa da parafraziram jednog političara svojih prostora, oni vode tu zemlju u rat, a američki narod možda u nestanak. Evo, demokrata, kongresmen Raskin, zaboravio sam kako mu beše ime, otvorno govori o mogućnosti građanskog rata. Pa Raskin je jedan od ljudi koji su Trumpa opozivali dva puta. On je bio predsedavajući te druge komisije. On je desna ruka Adama Schiffa i Jerrya Nadlera. To je čovjek koji je bolesno opsednut tim pučizmom, a čovjek, mislim, on je čovjek jedne tužne sudbine, sin mu izvršio samoubistvo iz nekih psiholoških problema, mislim, čovjek ne može svoju sopstvenu familiju da dovede u red, a ovamo bi da uređuje celu zemlju. A to su, da kažem, da nije stravično, bilo bi žalosno. I sad Raskin ide po televizijima i kaže, mi ćemo ovako, mi ćemo onako. Prijatelju, ako on dobije izbore, ime ne možete ništa, jeste po sobstvenoj definiciji, onda vi izgrednici, pobunjenici i tako dalje. A znači ne važi, oni misle da to samo važi za njihove protivnike, jer oni kontrolišu medije. Oni nemaju apsolutnu kontrolu nad medijima ovaj put kao što su imali pre 4 godine. Ako misle da će sutra da zabrane Maska i svake alternativne medije i da nastave ovako bezučno da lažu, kao što smo videli u ovoj sad reklami, ili kao što su lagali Liz Cheney, pa ja onda stvarno ne znam, ili su, a to su isti ljudi koji misle da Ukrajina pobeđuje u ratu i da samo treba još malo da pritisnu Rusiju i da će Putin da bude zbačen u nekoj vrsti revolucije. Opet kažem, to su ljudi koji su odvojeni od realnosti i koji imaju sad neki spisak želja u svojoj glavi i misle da će magično da se ostvari ako dovoljno glasno, ne znam, nariču. Da, gospodine Maliću, ali i Raskin govori da Amerika, kako on kaže, treba da bude dovoljno principijelna, odlučna, da primeni amandman 14, ono, da pobunjenik ne može biti. I hoće li vratiti taj pokušaj u igru da Trumpa proglase pobunjenikom, ono što je bilo 6. januara, za pobunu? Pa da su mogli, oni bi to do sad uradili. Pa izgubili su na pokušaj impeachmenta. Pa ne, ali da su mogli, oni bi to do sad uradili. Imali su milion prilika, nisu uspjeli da ga proglase za pobunjenika. Pazite, taj 14. amandman, odnosno ta stavka, je bukvalno usvojena kako bi sprečila da se izabrani, jeli, predstavnici iz konfederalnih država vrate u kongres posle rata. Oni su bukvalno rekli, ne, vi ste bili akteri oružane pobune, vama je zabranjeno, znači oduzimaju vam se ljudska i građanska prava na x godina, stavili su tamo svoje marionetske vlade nekih 10 godina do 1876. kada je vraćen, kada su stvari vraćene na prethodno stanje baš zbog otvorene izborne krađe. Taj Hayes-Tilden kompromis i od tad pa nadalje je, znači, završen eksperiment te nasilne rekonstrukcije juga. A ovi bukvalno teraju zemlju u građanski rat od koga se ona neće oporaviti. A pogledamo sada prilog o trouglu, da tako kažem, Trump, Kamala Harris, Rusija. Думаю, что в этом никто не заинтересован. Пане Петровичу, Медведев je u ovom intervju iz koga ponovo smo gledali neke kadrove, rekao da je i Henry Kissinger pogrešio kad je pri kraju života promenio stav i rekao da Ukrajinu ipak treba primiti u NATO, a Medvedev im kaže da se o time ne igraju i da je to također stvar Ukrajina, NATO, da je to vrlo eksplozivno i da zaista može voditi Trećem svjetskom ratu. Pa da, to je ta crvena linija sa Ukrajinom koja je stalno u igri. Dakle, vi ako posmatrate politiku Rusije prema Kijevu još pre sukoba i one ponude iz decembra 2021. One su kao peterac, dakle kao ono što je za Rumuniju vraćanje na granice iz 99. O tome se može diskutovati, ali je peterac unutrašnje zabranjen prostor za Rusiju da Ukrajina nikako ne sme u NATO. I to je diferencijalna tačka. U međuvremenu se menjalo samo veličina teritorije koju je Rusija sticajem okolnosti u ovom sukobu obnavljala, dakle od novo Rusije, ali sve što je zajedničko i od pre početka sukoba i sa istambulskim pregovorima i sa onim što je gospodin Putin spomenuo kao ponudu 4 oblasti nakon referenduma, računajući naravno i Krim, sve imaju jednu zajedničku tačku, a to je da ostatak Ukrajine
ne sme u NATO. Ja sam o tome više puta govorio da je to nulti ishod. Dakle, nulti ishod za dve strane gde nema kompromisa, da ako Amerika kaže u redu, ali te teritorije mi možemo da damo ili liniju razdvajanja. Dakle, imaju dve, tri opcije kod Amerikanaca, uključujući i Trumpa. Prvo je potpuno neprihvatljivo i o njoj nemoguće govoriti, a to je da Rusija, sem ovih teritorija koje drži, treba neki deo da da. Čak i Musk govorio u redu, a ajmo da ponovimo referendume po međunarodnom nadzoru, ali manje više te četiri oblasti su tu, s time da je Trump nešto spominjao liniju razgraničenja. Ono što je minimum za Rusiju što se tiče teritorija jeste četiri oblasti u punom sastavu. To znači Herson, Milionsko, Zaporožje. Ali to nije suština. Stalno se prenebregava suština, a to je da ostatak Ukrajine ne može u NATO i da ima nuklearno oružje. E sad, šta ja mislim da bi ovde bilo moguće? Jako teško da bi se taj minimum ruskog interesa mogao dovoditi u pitanju. Ali ostavljam hipotetičku mogućnost, kao tešku hipotezu, da bi Rusija u slučaju izuzetne složenosti situacije prihvatila da uzme čitav istočni deo od Dnjepra plus sav izlaz na more kod Dunava. Dakle, pored ove četiri oblasti, Dnjepropetrovska, Nikolajevska, Odeska i Harkovska, onda bi u pitanju bila i Poltavska, Sumi i Černigovska, istočni deo od Dnjepra, Kijevske oblasti. Ne znam šta bi bilo sa samim Kijevom, ali to bi bio neki kvantum teritorije gde bi možda Rusija mogla da razmatra da taj patrljak, koji nije patrljak, to bi bilo kao SFRJ, skoro veliko, nešto manje ili kao sadašnja Rumunija, ali bez izlaza na more, mogao da bude van direktne sfere ruskog uticaja, ali možda bi se i tada aktivirala mogućnost razgraničenje četiri zemlje Srednje Evrope, Rumunije, Slovačke, Poljske i Mađarske na štetu Ukrajine. Zaista je teško zamisliti da bi Moskva mogla da prihvati da jedan deo Ukrajine bude u NATO. I mi se stalno sudaramo sa tim rešenjem. Znajući Amerikance, oni će pokušati u bezbroj varijanti da provrte da Ukrajina ostane makar žuto svetlo za NATO, a upravo mislim da će ta upornost njihova i amaterizam Kijeva do sada, odnosno Zelenskog, dovesti do velike Rusije, kako smo znali u carskom periodu i kakva je bila sovjetska Rusija, a to je Rusija na Dunavu i verovatno na Dnjepru ili možda čak i dalje. Pa sam je Putin spomenuo ono mesto granice Galicije i ostatka Ukrajine. Ja mislim da bi u tom slučaju onda se razmišljalo u izuzetku ruske strategije da se tuče jednom rukom van diranja rezerve i ili enormno povećava putem ugovoraca profesionalna vojska ili izuzetno išla na mobilizaciju aktivne rezerve. U svakom slučaju Rusija neće dozvoliti da Ukrajina uđe u NATO i to je diferencijalna tačka neslaganja sa Vašingtonom u ovom i u sljedećim trenucima. Na tome se verovatno također mora primeniti ona formula Lavrova sa početka. Što više otežete, što više odbijate razumne predloge i planove, to će Ukrajina biti, to će biti manja do iščezavajuće male veličine. Ali pogledamo sada, Donald Trump u izbornoj kampanji svašta je obećavao, pa između ostalog obećava da će Amerika napraviti svoju supermoćnu gvozdenu kupolu. We will build a massive defense shield. All made in the USA, we're going to build a beautiful dome over our country. And a lot of it's going to be made right here in New York. Izrael i dalje ratuje. Evo, pogledajmo prilog o tome. Well, if these regional countries really want to have a region free of tensions, they have to join hands. And Iran also has a responsibility regarding its own territorial integrity. Over the past year, if they had not turned a blind eye on the crimes committed by the Israeli regime, which has caused so much tragedy for any observer, if they had given them
a strong response, we wouldn't be witnessing this kind of emboldened acts coming from the part of Israelis now completely undermining our territorial integrity. And of course, this will definitely have some major consequences. And the truth is that Iran will definitely not shy from any kind of response when it comes to defending its territorial integrity. Amerika realno ozbiljna vojna sila i dalje, bez obzira na sve. Nema hipersonično oružje, ali pola nosača aviona ne može da bude u funkciji i tako dalje. Ali ima nešto što, evo on sad obećava tu neku fantastičnu gvozdenu kupolu. Amerikanci imaju problem sa onim što, kako kažem, već imaju. Nova klasa atomskih podmornica postaje sve skuplja i sve se više udaljava tamo prema 2030. 35. godini. Imaju problem sa, evo, Ukrajini se jako slabo, čak je to za njegovu dalju prodaju, ovaj PVO sistem Patriot pokazao se jako slabo, bolje nego u Saudijskoj Arabiji, ali tamo se pokazao praktično katastrofalno. Evo samo jedan podatak, 2020. godine u leto, divizion tih Patriota, divizion to nije pojedinačni lancer, to je ozbiljna, čuvaju se veliki gradovi sa jednim divizionom. Naravno, ne veliki gradovi veličine, ne znam, Ciudad Meksika ili Njujorka ili Tokija, ali kao ovi što imaju Rijad, recimo, apsolutno jedan divizion može da pokriva. I oni su imali situaciju da su Husiti spalili samo jednu balističku raketu. A ceo taj divizion je stigao da na tu raketu ispali 15 svojih protiv raketa i nisu uspjeli tu raketu da obore. Ona je pogodila ono što je bilo planirano, aerodrom pored Rijada koji se nosi ime kralja Halida. Kako će oni sa svim, evo, Trump obećava čuda, ali čuda se ne prave tek tako? Čuda ne mogu da se naprave preko noći. Ako je iko čudotvorac u toj zemlji što se tiče nekih tehnoloških stvari, to je Musk, koji je napravio rakete koje, jeli, sleću na brodove, pa ih hvataju štapićima oni nosači. Mislim, njegovi inženjeri, ali okej, to je njegov projekat, on je to ostvario. Tako da ja ne bih otpisao američku industriju. Međutim, da bi ona došla tu gde treba da bude, treba će mnogo više od 2-3 godine. Ja ne znam, oni kažu napravit ćemo mi gvozdenu kupolu. Pa dobro, ali nemate vi industriju sad koja to može da izvede za narednih 5 godina. Teoretski je izvodljivo da ako Trump, recimo, dođe na vlast, ajde sad malo razmatramo naučnu fantastiku, znači Trump dođe na vlast, postavi Maska da malo pročisti birokratiju, da ukine neka ministarstva koja su puna štetočina i ljudi koji ništa ne rade, da malo revitalizuje industriju, da ljudi koji se inače bave industrijskom proizvodnjom odbace tu nemačku doktrinu pravljenja jako skupog i neefikasnog oružja i pređu na masovnu proizvodnju stvari koje funkcionišu. Ali pazite, to je generacijski posao. To ne može da se izvede za godinu, dve, pet, možda čak i 10. Ljudi koji se znaju da se bave tim poslom su ili u penziji ili pod zemljom. Ne možete vi mislim, Rusi su uspjeli za 10 godina da vrate neke stvari koje su propale, jeli, krahom Sovjetskog saveza, pa je Putinu trebalo 10-12 godina da to stabilizuje i da industriju vrati u neko normalno stanje. Amerikanci nisu u stanju toliko brzo da se okrenu. Oni bi morali da to premoste nekim inovacijama. Da li je to teoretski moguće? Jeste, ako imate trust mozgova. Ali vam onda trebaju i radnici, i predradnici, i menadžeri, i upravnici, i ljudi, inženjeri, i varioci, i ljudi koji se razumeju te tehničke stvari. A vi imate tamo milioni i desetine miliona tih woke studenta koji, ne znam, znaju LGBT poeziju, a ne znaju kako da proizvode oružje. Ne mislim da će to moći jako brzo da se desi. Oni jesu trenutno konvencionalna vojna sila i još uvek imaju nuklearno oružje koje manje više funkcioniše, ali morali bi da se o sebi zabave jedno, ajde da kažemo 10 godina, da budemo turbo optimisti, da kažemo za 10 godina mogu nešto da naprave. I to mora sutra da počne. Da, oni sad imaju, kažu,
malo manje od 5.500 borbenih aviona, što je užasno mnogo za sve ostale u svetu, ali su u 80. godina imali 10.500. Pa nije stvar ni samo koliko ih imaju, ja neću da dužim, ali konkretno, oni su veliki deo tih aviona koji su bili funkcionalni, poput recimo F-15, F-16, zamenili ovim idiotskim F-35 koji, ne znam, rđa na moru kao mornarički avion u dodiru sa slanim isparenjima, pa to koji debilizam. Onda ako oštećen izgubi svaku nevidljivu karakteristiku, pa ne znam, kad ispaljuje rakete, postaje nevidljiv na radarima i tako dalje i tako dalje. Mislim, to su avioni koji su najskuplje oružje na svetu, koje apsolutno ne odgovara nameri na frontu. To, on, tipa beli slon bi rekli Indusi, ima rađa belog slona, pa zbog toga propao. O takvim tipovima oružja govorimo. O takvim, znači, nije samo da imaju malu flotu i malu avijaciju, nego i sastav, nego su ti brodovi u raspadnom stanju, ti avioni ničemu ne služe. A Amerika ima velike probleme, a predstavlja se ostatku sveta da nema. I ako je neko ozbiljan, poput Trumpa ili Maska ili nekog trećeg tamo ko hoće da te probleme reši, njemu će trebati nekoliko godina mira, bar nekoliko godina mira i stabilnosti da bi te probleme mogao da počne da rešava. A oni sad, od svih ovih mogućih kriza, od Tajvana do Izraela do Ukrajine i manipulisanje Evropskom unijom, nemaju ni vremena, ni prilike, ni para. Dobro, pare će naštampati, divno. Kako će te fiktivne dolare da pretvore u fabrike? Ne mogu. Da bi mogli da nađu način da to urade, njima treba predah. Ono što je trebalo Rusiji početkom 20. veka, a nisu to dobili, ono što je Stolipin hteo da obezbedi pre nego što su ga ubili. E njima sad treba Stolipinov projekat stabilizacije i možda im je jedina šansa da dođe nekakva razumna vlast koja neće da se bavi belosvetskim imperializmom. Ali to je, bacite kockicu pa vidite na što izađe. Da. Gospodine Stojićeviću, Vladimir Putin je praktično naoružavanje Rusije u jednom tada u početku u laganom tempu počeo još 2003. godine i za ovih, evo, koliko je prošlo, jako daleko je, da kažemo tako, stigao. Kažu da sad Amerikanci imaju posebne ekipe u Ukrajini koji proučavaju rusku vojnu tehniku, stvari koje su sad nove u načinu ratovanja, ne samo sa ruske strane, nego ukupno, šta taj rat sad novo donosi. I sad im jako smeta što, mada to nije baš pouzdano sasvim da li se to dogodilo, ali lansiraju to da Severna Koreja šalje toli 1.500, toli 3.000, toli 10, toli 12.000, niko živi ne zna. To im je potrebno može biti zbog direktnijeg ulaska u sam rat u Ukrajini kao izgovor. Vidjet ćemo, barem za one rakete dugog dometa o kojima se govori već nedeljama, ali Severna Koreja, pošto je njen realni protivnik, može biti Amerika tamo u njenom delu sveta. Ona također ima interes, isti, identičan, simetričan interes koji ima Amerika, da izuči iskustvo jednog rata kakav je danas praktično eksperimentalni poligon. I Amerikanci Ukrajinu i rat Ukrajini smatraju inače eksperimentalnim poligonom za nova oružja, nove metode ratovanja itd. Zašto sad Severna Koreja ne bi imala to isto pravo tim pre što ima kao suverena zemlja sa suverenom zemljom Rusijom ima validan strateški ugovor koji to omogućava? Da, pa naravno. Naravno da Severna Koreja ima to pravo i to je sad postalo jasno celom svetu. Znači, nije više tajna. Mi vidimo da je, sad se govori i o celom ugovoru jednom, kolektivnom. Amerikanci će svojom agresivnom politikom u stvari ujediniti sve ove države. Znači, evo, ja sam bukvalno danas čitao o slanju kineskih vojnika, sirijskih vojnika, iranskih vojnika. Jer, uzmite logično, ako Amerika u iole kraćem roku ne prestane da bude taj maligni faktor u celom svetu, pa svi su se našli u opasnosti. I svako želi da svoju vojsku mobiliše i svako želi da svoju vojsku naoruža i opremi. Sad, šta je potrebno? Potrebno je imati oružje. U ovom slučaju, na primjer, mi smo vidjeli da je Iran pritekao u pomoć Rusiji sa dronovima Shahid početkom rata. Rusija je vrlo brzo to prihvatila, počela proizvodnju, napravila je svoj Geran 1 i Geran 2. I naravno da će ona vratiti tu pomoć Iranu ako bude potrebno.
Sa Severnom Korejom je isto tako. A jesmo li sigurni da Rusija to Iranu već nije vraćala u ovim razmjena udara sa Izraelom? Faktički da, ali hoću da kažem da je tu stvorena jedan pakt koji gde se saveznički, gde se uzajamno pomažu. Tu više nije toliko ni važno da li je to baš bukvalno potpisano, nije potpisano. Drugo, ono što mi ne treba da gubimo iz vida, što kaže Rusi, za jednog starog vojnika dva nova daju. Znači, onaj vojnik koji je prošao barem neko vreme na frontu, pa to će sav ODKB sada imati mogućnost da pošalje svoje jedinice, da malo puckaju, da se malo vežbaju, da umjesto da ga pošalje negde u pustinju na neku vojnu vežbu, ovo je realno. Sve više se stvara, hoću da kažem, taj blok. I taj blok će biti vrlo brzo i krvlju povezan. Znači, posle tri meseca učešća severnokorejskih vojnika, sutra će bilo koji ruski vojnik moći da ratuje u Severnoj Koreji. Južna Koreja je izjavila da će ona da pomaže Ukrajini sad, i da li trupama, da li haubicama, tenkovima, sad to nije bitno. Znači, mi vidimo da... Neki kažu da je Severna Koreja već uputila do duše privremeno u Rumuniju, jer se tamo ti avioni nalaze, 30 svojih vojnih pilota koji bi pilotirali one avione F-16 koje je navodno Ukrajina dobila. To još niko nije zvanično potvrdio, ali nije ni ubedljivo demantovao. To je Južna Koreja. Južna Koreja, da. Južna, da. Da, pa, znači šta, i nama to apsolutno odgovara. Znači, ukoliko Amerika, sad najbolje bi bilo da posle ovih izbora za dva dana to malo splasne i da svet krene. I znate, ja, na primjer, u posljednje vreme sad pravim intervjue sa nekim ruskim, što bi se reklo, političarima, analitičarima. Ima, na primjer, Andrej Bezrukov, oni su napravili pre dve godine jedan projekat Rusija 2040. I veliki broj ruskih futurologa je došao do zaključka da će se svet raspasti na geoekonomski blokovi. Znači, Rusija mora da oko sebe okupi jednu količinu, minimum 750 miliona do milijarde, da bi mogla da bude konkurentna, ekonomski konkurentna svojim brendovima, svojom industrijom, Americi i Kini. Ona sad pokušava da privuče i Severnu Koreju i Iran, pokušava sa Indijom, Afriku je napravila veliki uspeh i to je nešto što nas čeka u budućnosti. To ne mora da bude sada, bit će za 2, 3, 5 godina. Čak je mnogo bolje ako ide sporije front i ako se sve to prebaci na neko glupiranje Amerikanaca, da će oni da se svađaju jedni sa drugima. I da, jer suština je kako, na primjer, Airphone ili ruske servere provući da budu konkurentni sa Huawei-om i Oracle-om. Da kažemo, sukob u Gazi, rat protiv Gaze se nastavlja, pogledajmo priču. Utisak je da Izrael, uprkos tome što je razorio Gazu, napravio 2 miliona izbjeglica, obezglavio Hamas i Hezbolah, ipak nije postigao svoje glavne ciljeve ili nije u meri u kojoj je to mislio da će da ostvari. Sad se pojavljuje čak i u zapadnim medijima stvari koje verovatno su posljedica upravo takvog stanja stvari. Evo, Newsweek je objavio da navodno Netanjahu može iskoristiti svoje stare veze sa Vladimirom Putinom da napravi neki iskorak ka Hezbolahu i da probaju da se oko nečega dogovore. To vama izgleda moguće u ovom trenutku? Hezbolah nije, ne znam, neki iranski list ili pro-iranski Hezbolah. Ovaj Newsweek je, da kažem, Newsweek nije... Vidite, sasvim je evidentno da je Izrael u ovom momentu išao na izmenu statusa quo i da je on postigao izvesne rezultate u okviru njihovih planova. Ja bih to uporedio sa Hrvatskom u odnosu na Krajinu. Dakle, jako je to veoma nemoralno i oni su to proračunali da će izazvati nezadovoljstvo u svetu, negativne efekte, oni su procenili da u okviru ukupnog odnosa snaga na Bliskom istoku, koji je, nažalost, jedan konflikt bez sagledavanja jasnih mogućnosti kompromisa dugoročnog, dakle, da sve to predstavlja različite runde jednog te istog sukoba
još od kraja Drugog svjetskog rata, oni su procenili da mogu ozbiljno da devastiraju jednu od dve. Evo, mi imamo to na karti, kako imamo West Bank, zapadna obala, imamo Gaza. Oni su procenili da se mogu obračunati i ozbiljno devastirati, umanjiti stanovništvo u Gazi pod izgovorom da se tuku protiv Hamasa, terorističke organizacije vezano za 7. i 8. oktobar prošle godine. Mislim da je to njihov bio primaran cilj. A sve, to je moj utisak, a sve ostalo je manje bitno. Dakle, sve ostalo, ping-pong sa Iranom, čak i upad u Južni Liban, da to kod njih nije bila goruća karta, već je goruća karta da se obračunaju sa Gazom. Naravno, Gaza ostaje, tu će živjeti Palestinci, ali da umanje njihov broj, eliminišu Hamas i prorede to stanovništvo i čak ako je moguće i onako malo u Gazu, neke teritorije učiniti sivom zonom ili čak amputirati. To je bio njihov cilj, dakle, etničko čišćenje. I za to su procenili da postoje relativno u odnosu na perspektive kakve ih čekaju, a to je razvoj multipolarnog sveta, velika demografska progresija arapskog islamskog sveta, i u tom kontekstu oni su uzeli nekoliko strateških stvari. Da je Rusija zaokupljena sukobom sa Ukrajinom, da vladajuća kongresna stranka u Indiji, bez obzira na njenu težnju ka multipolarizmu i podršci i simpatijama u izvesnoj meri ka Rusiji, vezano za ukrajinski sukob, i ka Rusiji uopšte. Ja ću podsjetiti o strateškom dogovoru Moskve i Delhija o saradnji u nauci, razmeni studenata, otvaranju kulturnih centara u Indiji od strane Rusije i tako dalje i tako dalje. Da bez obzira da kongresna stranka će proglasiti 8. oktobar, što i jeste terorističkim aktom upereno protiv Izraela, i konkretno mu dati određenu podršku. A da Kina će biti obazriva i vrlo suptilna kao što ona to i jeste, i da će Iran ostati izložen kao zaštitnik Palestinaca i muslimana, da se ne vraćamo na četiri susedne države, Egipat, Jordan, gde su vladajuće strukture, Camp David i ostalo, bila smetnja da se one aktivnije pomognu Palestince, i Sirija, Liban, Irak, gde imamo građanski rat, kao i protivrečnost Saudijske Arabije, koja jako naginje multipolarizmu, ostaje američki saveznik i sem retorski i finansijski neće pomoći Palestince. Onda ostaju, ne znam, Hamas, Hezbollah, Huti, to je jako sitno. I oni su igrali tu svoju igru. Ja ovdje, ako je moguće, u sve ove genocide pokušavam hladno da rezonujem, kako razmišlja Tel Aviv. I Tel Aviv je uspeo. To je za njihovu zakrvljenu pogled uspeh. Mi sad to možemo tumačiti ovako i onako. Ali, dugoročno, to neće biti dovoljno, jer će se arapski svet posle ovoga izvesno zbližiti. Rusija će se vratiti u jednoj politici. I vi ste postavili ključno pitanje, ako bi Tel Aviv u ovoj igri uspeo da izgradi odnose sa Moskvom, što nije nemoguće, on bi onda pokušao da umekša naknadne reakcije. Dakle, sa njihovog aspekta gledano, jednog sukoba koji je vruć, koji traje decenijama, Izrael je u očima dela njegove populacije i njegovih pokrovitelja zabeležio uspeh. Druga je stvar što mi to vidimo kao genocid, kao etničko čišćenje, kao nemoralne stvari. Nažalost, ovo je jedan svet, imamo onu scenu iz filma Spartak, gde on kad pale gore hrišćane i masa govori pali, pali, gori, gori, on kaže svojim drugovima, mi nažalost živimo u jednom krvoločnom svetu. I ono što je rekao Fromm, čovjek je napredovao u tehnici, ali nažalost neki porivi surovi, kao što je maligna agresija koju ima samo čovjek, su ostali. E sad, u tom slučaju ono što nas može da raduje jeste razvoj multipolarnog sveta, jer je iskustvo pokazalo da uravnoteženje snaga jedino može delovati na suprotnu stranu. Da. Pa ima prilog u kome Nikki Haley, ona je republikanka,
bila je američki predstavnik u Ujedinjenim nacijama, bila je protiv kandidat Trumpu na početku ove interne trke republikanaca za šefa države. Ona sada bavi se Iranom, bavi se ubistvom, likvidacijama ovih lidera Hamasa i Hezbolaha. Pogledajmo. Gospodine Maliću, u suštini sad se čeka hoće li Iran uzvratiti Izraelu. New York Times je objavio da je navodno vrhovni vođa Irana Ali Hamnei već naredio novi uzvratni napad, a portparol korpusa čuvara islamske revolucije, to je praktično najelitniji deo iranske oružane sile, Ali Muhammed Naini je izgovorio nešto što ovako zvuči baš onako neobično. Rekao je da će taj udar koji će uslediti biti izvan sposobnosti poimanja Izraela. Izvan sposobnosti poimanja. Kako to Iran silu može da upotrebi da vojna sila kakav je Izrael to ne može čak ni da shvati? Pa što mislim, onaj raketni napad koji su Iranci izveli početkom oktobra. Onaj prethodni. Pa onaj veliki raketni napad kad smo gledali svi kako pada kiša projektila po Izraelu, to je bilo nepojmljivo tamo, do tog momenta. Niko nije verovao da to može da se desi, ne znam, Gozdana Kupola, ove američke rakete, oni su verovali da ništa od tih, nijedna od tih raketa neće doći do Izraela. A videli smo upravo suprotno. Oni su čak, Izrael je posle toga hapsio neke i američke novinare koji su se usudili da provere posledice tog raketiranja i dokažu da je bilo pogodaka, čak i u blizini, ne znam, Mosadovog štaba u Tel Avivu. Baš su pokušavali da sakriju to što se desilo, mada je već bilo kasno, jeli, zahvaljujući između ostalog i Šašavim, jeli, ovim izbjeglicama iz Ukrajine, koji su usred tog raketiranja lepo stavili na ulici i snimali i puštali to na društvene mreže. Tako da, mislim, ne znam šta planiraju, ne znam kad to planiraju. Možda se desi da, kakve smo mi sreće, to krene recimo utorak na sredu, tamo kad budemo pratili američke izbore, da malo zabibere. Mislim, ovo što Nikki Haley govori, to je... Ona jeste bila jedan od Trumpovih kadrova i jedan od najgorih Trumpovih kadrova. On je tu ženu ponizio, malo manje više stavio na svoje mesto kao jeli, ratno huškača kojemu je mesto među demokratama i klanom Liz Cheney. Ona nije izbačena iz republikanske partije, ali pozicionira se kao neka alternativa Trumpu. Međutim, i ona vidio dakle vetar duva i pokušava da, ne znam sad, nešto tu napravi, ali hoću da kažem da Amerikanci nemaju, govorili smo o tome ranije, nemaju više kapacitet da to spreče. Oni su poslali te neke raketne sisteme u Izrael, nismo videli što se s njima desilo, vidjet ćemo hoće li biti efikasni ako bude novog iranskog bombardovanja. Ja sam da to neće biti nuklearni napad, jer u tom slučaju kreće treći svjetski rat i onda smo ga svi ugasili. Ali ne mislim da će taj sukob da se završi onako onoliko jednostavno kako su planirali u izraelskom generalštabu. Mislim da su tu zagrizli malo više nego što mogu da odgrizu i da ima tu razno raznih dinamika u koje sad ne ulazim i kasno je, ali svima se žuri od avgusta 21. od kako su videli kako Amerikanci beže glavom bez obzira iz Afganistana i njihovim saveznicima i njihovim neprijateljima. Jednima se žuri da što pre zacementiraju neki novi status quo gde bi oni bili gornji kad Amerikanci jednom odu neizbežno, a drugima da taj američki egzodus ubrzaju. I mislim da je ovaj konflikt jedan od posledica toga. Gospodu, pri kraju smo emisije, kratko još samo. Gospodine Stojićeviću, vaša ocena ko pobeđuje, Trump ili Kamala Harris, odnosno čija bi pobjeda bila našem delu sveta bar malo manje loša, tako da kažem. Pa ja se nadam na Trumpa i nadam se ne samo na Trumpa, nego na nemire i na probleme koje bi ta... Nemire u samoj Americi? U samoj Americi, da. To bi bilo najbolje u stvari. Bez obzira ko da pobedi. Znači, ako bi se dogodio neki građanski nemiri i smanjenje te snage Amerike i njene malignog uticaja prema spolja, ma šta da je uzrok toga?
Ja, mi se nadamo da će to biti pobjeda Trumpa. Inače, gospodine Petroviću, isto pitanje. Ko je bolji i zašto bi, ako ste saglasni sa gospodinom Stojićevićem, zašto bi bilo dobro, možda i najbolje od svega, da se Amerika konačno pozabavi sama sobom? Pa mislim da bi, bez obzira ovako, do nove godine Rusija beleži opipljive uspjehe u Ukrajini, o kojima smo govorili, tu možemo biti sigurni. A što se tiče Amerike, najbolje rešenje za nas bi bila tesna pobjeda jedne strane koju bi druga strana osporavala i to bi bilo nešto najbolje za ostatak sveta. Ali lično simpatičan Trumpa. Pa, Trump, možda i vas, gospodine Maliću, prema Rusiji nije se nešto baš pokazao, nije započeo nikakve nove ratove, jeste tuko ono nešto demonstrativno Siriju, ali to je bilo više zbog vjerojatno unutrašnje situacije. Evo, on je udario na severne tokove, on je uveo Rusiji prve ozbiljne sankcije. Trump je čovjek koji može da navede Ameriku da se pozabavi sama sobom. Da. To je jedina, a ovi drugi neće. Ovi drugi će da nastave imperializam. To je u suštini jedina stvar koja ga preporučuje ostatku sveta. Da. Poštovani gledalci, praktično došli na kraj emisije, ali s obzirom na sve što se u svetu događa, da podsjetim na nešto što izgleda kao istorija, ali i nije baš tako daleka istorija i neživa istorija. Britanci i Francuzi, uz saglasnost Amerikanaca, počeli su odmah posle Hitlerovog napada na Poljsku, praktično 10. septembra, svoje prve konsultacije o tome kako bombardovati naftna postrojenja kod Bakua, to jest u današnjem Azerbejdžanu, to je bio Sovjetski savez. I 15. maj 40. godine planirali su da bombarduju Baku, to je postrojenje oko Bakua i rafinerije u današnjoj Gruziji kod Potija i Batumija. I u tome ih je pretekao samo Hitlerov napad koji je usledio 10. maja. Poučno, mislim, ne ponovilo se, ali je poučno. Hvala vam svima, laku noć.